veče svima, evo nas ponovo na lajvu i prvo srce koje smo dobili u komentarima je Nadin Kutak. Nadam se da svi čitate Nadin Kutak. Tekst iz posljednjeg nedeljnika je bio fantastičan, a to je naše baštovanske laži gde smo se svi prepoznali u tim lažima. To vam je ono kada odete u baštu i zaglavite ozbiljno u bašti, ono kao ja ću sad 5 minuta da završim nešto, a nema me 2 sata. Tako da nas je sve zabavila u ovaj ponedeljak. Nado, pozdravljam te, nadam se da ćemo jednom Nadin Kutak, odnosno Nadu, da dovedemo ovde, da gostuje s nama, zato što je u pitanju vrhunska baštovanka koja svašta lepo može da vam ispriča. Ja sam pogledala da imamo već 25 pitanja, još uvek nismo krenuli, imam nešto pitanja sa Instagrama i sa maila koji su ovde sastavljeni, ali za vas imam na početku nekoliko obaveštenja. Prvo obaveštenje je da smo dobili ograničenje da pitanja možete postavljati do 22:30, jer je Čika piva rekao da tada zatvara kafanu, ja mogu da odgovorim na sva ta pitanja koja ste postavili, pa ćemo da vidimo šta ćemo da radimo tim povodom. A možda Čika piva zaspi dok mi pričamo dalje. Zatim, dobila sam jedan savet od naše Katarine da svi vi koji slušate zapravo ove konsultacije uživo imate veliki problem, jer ja ne čitam pitanja, već dajem odgovore. Malo mi je naporno da čitam pitanja, ali ja ću to odraditi. Odnosno, ono što ću da radim jeste, ćao Luka, da li si ti Luka pisao mail? Samo hoću da proverim, jedan divan Luka nam je napisao mail, pa da vidim da li je to taj Luka, pošto je Luka stalno s nama, pa će nam u komentarima napisati da li je on pisao taj mail. Dalje, da čitam pitanja, dotle sam stala, dakle, ja moram da pročitam kratak sadržaj tih pitanja, nekada su pitanja zaista duga, da biste vi mogli da upratite, vi koji slušate, da biste mogli da upratite. Ćao Luka, Luka nam je pisao divan mail, odličan baštovan, ima 14 godina, napravio je svoj, baš sin me raznežio tim svojim mailom. Eto, samo da znaš da sam zaista srećna što postoji neko ko ima 14 godina i ko je tako zreo, pre svega u obraćanju, drugo zreo u uopšte razmišljanju o životu u svetu. Bilo bi dobro da ljudi počnu da uče od tebe. Tako da eto, drago mi je da si s nama večeras. Primetila sam ti inače da si na svakom lajvu i da si nekako postao naš stari član. I zatim moram sledeće da vam kažem, dakle ja ću ta pitanja sada da čitam, odnosno kratak sadržaj tih pitanja, jer eto, nisam znala da većina vas sluša zapravo te lajvove i jako mi je žao ili gleda na nekom ekranu pa ne možete to da pročitate, tako da eto, to ćemo da rešimo sada. Malo mi bude naporno da čitam, jer tada je već kasno, ali nema veze, rešit ćemo to nekako. Zatim imamo još jednu stvar, Instagram pitanja. Svi vi koji nas pratite na Instagramu, da se pomerimo ovako, ne možemo da očitamo vaša pitanja, znači nema šanse tehnički da čitamo tamo, i ako postavljate ta pitanja, uđite na YouTube kanal i postavljate nam pitanja o komentaru. I dobila sam još jednu sugestiju, a to je da s vama malo ćaskam na početku, to se zove kao kulturno-socijalno ćaskanje, kako bismo se okupili u što većem broju, to mi je onako naredio mladi tim, jer vas najviše ima kasnije i kao treba da vodimo nekakve casual razgovore. Zašto ja nisam kadra, u mom selu se to zove zamajavanje i ovde mi piše zamajavaj 5 minuta, zašto ja nisam u stanju, ali ću vam ispričati jednu priču, mnogo zanimljivu, a to je da je jedan član našeg tima, Majo Čan, hteo da me upozna sa svojom devojkom i ona je izrazila želju da me sretne i da se upozna sa mnom. I ja sam rekla, pa dobro, ja ću pristati na to, ali ja ne znam šta se radi tim povodom. I tako ja se malo raspitam šta se radi kad ti tako neka nepoznata osoba uđe i hoće s tobom duže vremena da provede od onog koliko ti vremena provodiš da izbacuješ iz bašte. I dobila sam savet da ćaskam s njom, da pričam. Škola, posao, porodica, planovi. Samo Biljana, nemoj da odmah udaraš po bašti. Ja sam rekla, pa dobro, ali mene to ništa ne zanima, kako ću ja nju da
pitam nešto što mene uopšte ne zanima. I onda ja tu dobijem savjet, daj Biljana, napravi sebi cedulje, daj ponašaj se malo onako socijalno, uobičajeno, nemoj da uplašiš to mlado dete. I dobro, ja sebi napravim neke u glavi cedulje i kažem sada ću ja da pričam o tome, ja ću da postavljam ovu temu, pa ću sa te teme da krenem na neku drugu i to će trajati pola sata i to će proći. I tako je došla ta mlada osoba, sela je, sam rekla, jao, kako si ti lepa, imaš li baštu? Dakle, moje prvo pitanje je bilo imaš li baštu i poslednje pitanje je bilo imaš li baštu, a to su sve moje socijalne teme. Ona je rekla nemam baštu, ja sam rekla dobro, da li želiš baštu? Onda je rekla da, ali ja nemam gde, mislim, ja je prosto nemam gde da postavim tu baštu i onda sam rekla dobro, imaš li balkon i onda smo došli do balkona i završena je naše druženje tako što sam je pokazala sve sadnice koje imam, sve što je prijemčivo za balkon, napravila plan za balkon, dala sadnice za balkon i tako tu se moje casual ćaskanje završilo. Što znači u prevodu da ja ni u čemu ne umem da govorim i da pričam ako nije o bašti. I sada mogu da pozdravim mladi tim koji ovo sluša i da kažem evo ja sam pričala ne o baštovanstvu, ovo je priča o baštovanstvu. Dakle, nisam pričala o bašti. I s tim u vezi je moje zamajavanje završeno. Idemo odmah na pitanja, sve vas pozdravljam, zato što ste divni, imamo puno divnih poruka ovde. Prvo pitanje koje je postavljeno sa Instagrama je Nikola iz Šapca. Postavio pitanje do kada se postavlja rano prolećna zona. Sada, Nikola, moram da ti skrenem pažnju da ti ne pratiš nedeljnik i bilo bi lepo da ga upratiš, zato što u nedeljniku pišem neke zanimljive teme. Evo, Nadin Kutak je prekrasan, tako da makar zbog Nade upratiš nedeljnik. Nedeljnik je potpuno besplatan, zato što je baš tema prošlog nedeljnika bila do kada se postavlja rano prolećna zona. Objasnit ću svima vama koji možda niste to pročitali, niste imali vremena za nedeljnik, a to je da ljudi stalno mešaju sistem za brzi uzgoj sa, pozdrav za Baraćin, sa rano prolećnom zonom i misle da kasne za postavku rano prolećne zone i tu dolazi do najvećih zabluda kada je u pitanju vaš odnos prema kašnjenju. Zapravo vi uopšte ne kasnite jer rano prolećna zona je složena zona. Ja ću sad pričati o kontinentu jer mi je najlakše, a u nedeljniku sam pisala, ako se sad prijaviš na nedeljnik, možda dobiješ, ali tako Pivo, možda da dobije ovaj posljednji nedeljnik? Da. Da, ako se sad prijaviš na nedeljnik, dobit ćeš posljednji pa ćeš sa ostale klimatske zone, ali pošto si Šapca, tebe zanima kontinent, pa ću pričati o kontinentu. Rano prolećna zona je vrlo složena zona, ona se sastoji, kada je u pitanju projekat za 10 gredica, to mi je najlakše da ispričam, zato što je on konkretan i trenutno aktualan, jer mislim malo je besmisleno pričati o projektu od 18 koji nije dostupan ljudima. Prema tome, imaš 4 gredice za rano prolećnu zonu, pri čemu imamo recimo 2 gredice koje su sa lukovima kao glavnim kulturama, dakle to su kombinacije sa lukovima, lukovi su glavne kulture, bez njih svakako ne treba ići u sezonu i te gredice se postavljaju do 15. maja, čak do 15. maja, dakle tu nema ograničenja. Imamo jednu analizu u kojoj su presade iz decembarskog i januarskog rasadnika. Ta presada je svuda razbacana, ali ja govorim konkretno o rano prolećnoj zoni u raznim kombinacijama i ona se postavlja takođe do 15. maja, dakle sasvim je regularno vreme 15. maj. Zatim imamo jednu analizu na kojoj je sistem za brzi uzgoj. Sistem za brzi uzgoj, to su one predkulture o kojima stalno na YouTube kanalu snimam, kao što su čuvari mesta glavnim kulturama, pa imate ono od aprila do aprila gde se ubacuju predkulture, pa glavne kulture, pa postkulture. Ono što imamo kao ograničenje jesu upravo te predkulture. Za kontinent one se postavljaju do 15. aprila, nakon toga nemate potrebe da to postavljate jer svakako te predkulture ne podnose visoke temperature i vrlo brzo će procvetati na visokim temperaturama, dakle vi te predkulture ne postavljate, ali postavljate rano prolećnu gredicu zato što ona ima svoju smenu kultura. Dakle, idete sa tom smenom kultura, svi integralni sistemi se postavljaju, samo se predkulture ne postavljaju, što znači da kompletna rano prolećna zona se postavlja do 15. maja i tu niste zakasnili. Ono što ću svima skrenuti pažnju jeste da
Postoji ograničena količina lukova koju bi trebalo da kupite, ograničena količina semenskog krompira, jer evo ja sam sada pisala u boravku, obišla sam sajtove sa kojih sam nabavljala semenski krompir, apsolutno ga nema na zalihama, ali ono što je ovde bitno, hajde sad nema semenskog krompira na zalihama, možete da kupite stari krompir i da ga sadite, jer on je klio i njega neće biti. Dakle, ja vam govorim kao neko ko ima veliko iskustvo u tome, uskoro ni starog krompira neće biti za kupovinu, već se on povlači, na njegovo mesto dolazi mladi krompir. Mladi krompir mnogo duže klija i mnogo je veći rizik u ovoj fazi da se sadi, pa su svima skrenuti pažnju da kupite luk i da kupite krompir, sve ostalo će biti dostupno, mislim, kako bih rekla, ne mogu da kažem neograničeno, i sadnica ako nemate ćete ograničeno da kupite, ali sigurno do juna možete da kupite. Dakle, ako imate krompir i ako imate luk, vi sve ostalo nemate brigu za ostalo, sve ostalo se lako nabavlja, sve ostalo se lako uzgaja, sve možete da posejete, ali bez toga ste zaista u problemu, jer imala sam priliku da baštovani ulaze kasnije, nakon 15. maja, i nemaju gde da kupe, dakle oni nemaju gde da kupe to što im je potrebno za sadnju. Tako da, eto, rano prolećna zona za kontinent se postavlja do 15. maja, u pitanju je zaista jedna celovita zona koju bez problema postavljate, bez ikakvih ograničenja, dobijate vrhunske rezultate do 15. maja. Ako se pitate zašto, od prvog, zato što tada počinjemo sa postavkom rano prolećne zone i postavka traje jako dugo. Nakon toga ide kasno prolećna, koju takođe možete dugo da postavljate, jer recimo da se celi projekat kasno prolećna letnja zona optimalno postavlja do kraja juna, onako da uživate u tome, i nakon toga do kraja juna vi već imate kompletan koncept postavljen, nakon toga već spremamo se za jesenju zonu, stalno sejemo i sadimo. Dakle, nisi zakasnio, Nikola, samo polako, i evo, jako je važno da pročitaš tekst Nadin u kutku, mislim, mnogo bi bilo lepo, nasmejećeš se. Naredno pitanje koje mi je postavljeno, kada je optimalno da prebacimo rasadnike u Slađa iz Prokuplja. Slađo, pa sad rasadnik to je širok pojam, a Prokuplje je kontinent, dakle pitaš za kontinent. Ovako, kada je u pitanju decembarski i januarski rasadnik, oni se prebacuju od 1. aprila. Ubacala sam u boravak šemu koja je spremna za snimanje sutra. Sutra se snima vrlo zanimljiva epizoda, u pitanju je koncept koji želim da vidim na svojoj gredici. Zamislila sam gredicu gde kada dođete imate onako prvo prizor, sve ispada iz te gredice, drugo jako veliki berbe sa te gredice, naravno kompletno kombinacija mahunerke i decembarski i januarski rasadnik, dakle 3 kategorije plodoreda na jednoj gredici, dole je strelicama opisana smena kultura, i to sutra snimamo. Zašto to govorim? Zato što ja ubacujem aprilski i decembarski i januarski rasadnik ranije, sada, pre ovih snegova i kiša, zbog snimanja, jer da bi ta epizoda došla do vas, ja to moram da ubacim ranije, znači vi hipotetički sve to možete da ubacite ranije, mi kasnije ubacujemo, 1. april je neki datum koji pokazuje da su sadnice, ja se izvinjam, sadnice mnogo lakše izdrže predatorski lanac, jer predatori su nam gladni. Dakle, hajde sad da vidite, sve se budi, sve se razmnožava, sve je gladno, zuji sve od života, i da oni ne bi pojeli odmah direktno ono što im je ponuđeno, treba ipak u vašoj bašti se probudi neka trava, da se probudi nešto, već je počela košnja u bašti, tako da i košnja u voćnjacima, tako da imamo, kako bih rekla, već travu koja može da nahrani sva ta živa bića. Tako da je 1. april po meni za januarski i decembarski rasadnik optimalno vreme, o februarskom ne možemo pričamo, to je crvena zona, dakle to ide tamo negde u maju, aprilski rasadnik takođe u maju, znači ono što bacujemo sada jeste krompir i decembarski i januarski rasadnik. Znači 1. april po meni je neko vreme kada treba da se počne sa prebacivanjem. Nemojte
ove rokove da definišete kao ja 1. april završavam i to je to, i kao neku vrstu takmičenja, ovo nije aerodrom da možete da zakasnite, već treba da se zaista prepustite u uživanju i da radite u koracima, naročito vi koji imate projekat bašte, vi imate sve definisano, sve napisano, isplanirano, samo ubacujete sadnice. Ako je projekat od 10 gredica, mislim, to je zaista, kako bih rekla, jedan humani koncept. Evo, bila je ova epizoda izašla, kako se zove, u 3 koraka do bašte, ja ne znam, naslove daju oni, moje samo da snimam. To je ova pretposlednja epizoda gde sam vam zaista pokazala fizički kako izgleda bašta od 10 gredica i to su sve gredice koje su 4 metra dužine. Dakle, to je taj maksimum u humanim vrednostima kako to izgleda. Tako da, evo, nadam se da sam ti odgovorila i spremi se za presadnju. Ja sam potpuno spremna za ubacivanje sadnica, prema modeli su odnosno pripremljeni. Inače, moram da kažem da je kod mene setva sadnja završena. Pripremljeno, spremno je 36 sperma modela, 9 setvenih gnjezda. Od toga 30 je posađeno i posejano, samo je 6 spremno da primi sadnice iz decembarskog i januarskog rasadnika. Ja sam zaista obsesivni sejač, to nekako megalomanski ide kod mene, jer ja pre svega uživam u prizorima i ono što je benefit tog mog uživanja u prizorima jeste to što hranim puno ljudi, jer pitanje je ono kao koliko se ljudi hrani iz te bašte, bilo je pitanje na live-u, posebno sada kada imamo ovakvu situaciju, mislim jako je važno posejati puno, tako da eto, 8 perma modela je pod krompirom, sada ću još, pošto imam još malo, 40 kg krompira je posađeno, svake godine sadim između 30 i 40, pre svega zbog snimanja i eto, moje je, kako bih rekla, ja trenutno nemam što da radim u svojoj bašti, osim da uživam, da se ponašam kao neki hollywoodski baštovan, mnogo je lep osjećaj, ali govorim vam o tome da uzmem u obzir da imam veliku praksu, da sam brza, da sam obsesivni sejač, a to znači da zaista radim pod nekim drugim gasom. Vi imate male bašte, dakle 4 perma modela, to je ništa, još 2 za krompir, to je ništa, to je piece of cake. Tako da vi to zaista s lakoćom možete da odradite. Tako da imamo sledeće pitanje, Momira iz Ciriha pita koliko će biti dostupan projekat bašte. Pa ovako, mi smo danas pričali o tom terminu, kada će biti ograničenje, mi smo se zaista u ovog puta bili vrlo korektni, jer bavljenje projektom podrazumeva veliku administraciju i svi su zaokupljeni tom administracijom, svi timovi i s obzirom da je priprema tih projekata veliki posao, da je u pitanju sve 3 tematske zone, dakle 6 tipova projekata ide, a ostavili smo da zaista to iscuri iza planine, tako da, evo, ja sam rekla da do 15.5. je rok da se postavi ravnoprolećna zona, do 15.5. će biti dostupan projekat bašte. Zašto? Zato što nakon toga vi ne možete da kupite luk, ne možete da kupite krompir, upravo sam objašnjavala mladom timu to ograničenje. Ja ne mogu da govorim o tome da vi možete, kako bih rekla, da kupite projekat, a da ne možete da kupite neke stvari koje tu možete da posadite. Po meni to je zaista licemerije i veliki problem, zato što ćemo imati puno pitanja šta da radim umesto luka, šta da radim umesto krompira. Ja ne želim da radite umesto, želim da radite na vreme, a posle na jesen ne znam kako ćemo i šta ćemo da izbacimo, zato što to zavisi od toga kakve odluke i preseke pre svega donesem ja ili šta ću da odsanjam do tog perioda. Tako da, evo, Momira, sad smo zvanično javno izbacili do kada je to dostupno, nakon toga se to povlači potpuno i evo, bili smo, kao što sam rekla, vrlo korektni sa rokovima. Imam još jedno pitanje, evo, brza sam večer, pozdrav sa Trešnje. Pozdrav Tanja, pozdrav naša Tanja Dopuć. Ide nam zahlađenje, Dejan iz Požarevca pita vezano za ledeni talas, pa ovako,
Vezano za ledeni talas, mislim da ćemo uspeti da dobijemo od našeg programera sve mailove o vas koji ste kupili projekat i da vas stavimo na neku listu kako biste dobili upozorenja, zato što ne možemo baš da gnjavimo celu listu koja prima nedeljnik. Ljudi se onda bune što dobijaju puno informacija, svega ima tu. I mi ćemo slati, ali ćemo i na Instagramu da izbacimo story. Na YouTube kanalu će ići obaveštenje o svim tim talasima kada treba da odreagujete. Tako da nemojte da brinete oko toga. Zaista, ja imam taj jak zaštitnički osjećaj prema svim baštovanima, jer nama nije cilj da ti projekti dođu do vas ili da vi koji pratite kanal napravite bašte i da ostanete nekako nezbrinuti u tome, jer to nije nikom cilj. Cilj je da vidimo vaše rezultate, da vi i vaše porodice uživaju u tim rezultatima, da se hranite vlastitom hranom. Tako da ćemo naći sada način u ovih par dana da dobijate obaveštenja. Najlakše mi je da pišem u učionicama, oni će svakako dobiti obaveštenje, ali naći ćemo način da vi dobijate obaveštenja, jer ovo zahlađenje koje nam ide, temperature padaju 4,2, nemamo mraz, ali to ne znači da ga neće biti, jer, kako da vam kažem, nakon ovih padavina, snega i kiše, moja praksa pokazuje da se mora, kad izvedri, mora da se desi negde mraz, ali nadamo se zbog voća da neće. Ono što je moje, da vam kažem, da je biljke koje ste posadili u bašti su potpuno zaštićene. Slobodno iskoristite sutrašnji dan da posadite krompir. Ja sam rekla da sam sav krompir posadila. Dakle, tu nema nikakvog mesta panici, niti će on biti ugrožen, niti jedna kultura u bašti nije ugrožena. To su sve otporne kulture i imat ćemo i sneg i susnežicu i da padne sneg. To će biti jako dobro za baštu, jako dobro za te biljke. Uživajte, kako bih rekla, kupite kokice i gledajte kroz prozor kao na neki film, da vidimo šta će se desiti i kako će se desiti, ali ono što treba da uradite jeste da uvedete crvenu zonu. Ja sam recimo već juče uvela patliđane i neke paprike. Patliđani su posebno osetljivi, zato što su temperature noću onako za njih neprijemčive. Moji patliđani su sve vreme zapravo vani zajedno sa ostalom crvenom ekipom, ali padaju svako jutro jedan po jedan i to zovem prirodnom selekcijom, jer padaju zato što im je hladno, njima su noći hladne, ali kao što sam rekla, ja zaista, kako bih rekla, onako guram do granica svoju presadu, jer mi treba otporna presada, treba da vidite te kupusarice koliko su čudesno divne i jake, one su prošle 3 ledena talasa vani i sada su ovolike, vidjet ćete ih na snimku, čvrste, ali da se vidite da su one jake i da one sad mogu da se tuku sa onim predatorima, ne možem da šamaraju samo kad dođu tamo, jer meni u bašti ne trebaju princeze, meni u bašti trebaju zaista gorštaci koji kad uđu razbucaju sve živo. Tako da je crvena presada, meni crvena zona sve vreme vani, ali ću ih uvesti, patliđani uživaju, kao, tačno mi kažu, daj ženo, jesi se setila da nas uvedeš konačno, tačno su tako odreagovali, pošto su oni najosetljiviji članovi te crvene zone, evo imam ih preko puta, bojim se da se ne naljute na mene, pošto su vrlo osetljivi, i unećete crvenu zonu. Crvena zona će ući u četvrtak i izaći iz vaših domova u ponedeljak ujutru i to upozorenje ćete dobiti svi, da vas ponovo podsjetim, da ne biste slučajno zaboravili, zato što ljudi su zauzeti, zaborave i nadamo se da nećemo imati više ledenih talasa, da neće biti mraza, da ćemo imati voća, ali bit će šta bude, priroda uvek da čoveku nešto od hrane. Tako da, eto, taj ledeni talas ne ugrožava naše biljke, plava zona ostaje vani, nemojte da je unosite, nema nikakve potrebe, s tim ste završili, samo se crvena zona nekako ugurava. Meni izašao u Memories isto s Facebooka, izaše su mi slike, kako je prošlo pre 2 godine u ovo doba, imam 87 pitanja, znam pivo brojim, evo ih, upisane su ovde.
87 pitanja. Imaćemo 150, šta? Jesi rekao do 22:30, sad nema, to je to. Već bi da spava. I znači, to je to. Što se tiče toga, samo ću završiti, videla sam slike sa Facebooka gde su mi sve ono brutalno, sve sobe, preskakala sam presadu i piše iznad te presade no escape from Balkan. Tako da imat ćemo eto istu situaciju sad, ali manje, zato što nemamo pikiranja. Dobro, idemo dalje. Mira iz Sarajeva. Ne, ja se izvinjam, Nives. Nives iz Sarajeva. Šta mislite o sadašnjoj situaciji? Koliko smo ugroženi u perspektivi kada je hrana u pitanju? Pa Nives isto nedeljnik, pisala sam u tom nedeljniku, savjetujem da se pogleda taj tekst. Zapravo, ne bih ja mnogo da ulazim u te teme, zato što idem mečki na rupu, tako, jer bojim se da ne izbacim nešto zbog čega ćemo onak da nas banaju, ali mislim da je situacija uvek alarmantna kada je u pitanju hrana i da, mislim, evo, pitam se kako vam nije dosadilo da vas te sve krize na neki način guraju do neke ivice i onako osjećate se beznadežno i odmah hajmo neka bašta, hajde konačno, zato što znam jako mnogo ljudi koji kad se desi neka situacija, a ja ne smem, skrenuli smo pažnju da ne smem da spominjem imena nekih virusa ili tako nekakvih, vidite kako sam premostila mudro, svi su bili juriš, ajmo na selo, ajmo bašte i onda kad prođe kriza, ok, to je baš teško. Sad ću da vam kažem ono što zaista mislim i što mnogi stručnjaci govore, za 10 godina najbogatiji ljudi će biti oni koji znaju da proizvode vlastitu hranu i koji se bave proizvodnjom hrane. Zato što je danas taj ukus sveže hrane, ukus prave hrane prosto postao kuriozitet i mene strašno plaši da čitave generacije ljudi odrastaju, a da ne znaju kakav je ukus pravog paradajza. Verujte mi da ne znaju. Kupuju isključivo ono što se nalazi u marketima. Tako da ne bih volila da bilo kakav deo našeg kontenta, jer se tako kaže, se bazira na ovome, zato što to nije tako. Ja pričam već 20 godina jednu istu stvar, a to je, ajmo ljudi, najlakše da se proizvodi hrana, znam da postoji nevolje, da se javljaju evo puževi ili ne znam, javljaju se tako ono nekakvi problemi, ali svi na kraju imamo velike berbe, svi imamo situacije u kojima moramo da se izborimo i zaista mislim da li bih ja proizvodila hranu, da to nije u principu jednostavno, da li bih koliko mi je trebalo minuta da posadim krompir, a zaista taj krompir će rađati, jer ćemo pokazati rezultate, snimljen snimak setve, sadnje i berbe. Inače, kada je u pitanju krompir, najviših hejtera imamo na krompiru, iako je 4 godine jednu istu stvar snimam i pričam i dosadila sam narodu više s krompirom, ali eto, šta da vam kažem, krompir je nekako bolna tačka. Uglavnom, ne bih volila, nema potrebe da komentarišem, svi ste svesni šta se dešava u kojekakvim delovima sveta i koliko to zavisi, od toga zavisi proizvodnje hrane na globalnom nivou, toliko znate da ukucate informacije, pa ne bih o tome, pisala sam, a o tome ne mogu da pričam. I savjetujem da zaista se jednom vam bude dosta tih pretnji, tih kriza u koje vas dovode do ivica i da jednom presečete to i da kažete, sad je dosta. Znači, ovo je situacija preko koje neću da pređem, napravit ću korenite promene u svom životu, pa ću da uzgojim 5 kultura, pa ću da stavim samo krompir, ali ću imati krompir. Dakle, mnogo je važno da znate da ne morate vi sada da promenite celovito svoj život da biste imali neku proizvodnju. Ne morate ništa da promenite u svom životu da biste imali baštu, ali je jako bitno da otvorite vrata za baštovanstvo. Ja sam baš pisala u boravku kako sam sa najbližim članovima svog okruženja pokušavala da vodim taj razgovor, zato što ljudi nisu skloni da se bave ozbiljno nekim temama i onda je tu bilo šal, pa znamo gde ima hrane kod tebe, pa se ja vratim na priču cvrčak i mravi i posadim za sve njih po jedan permamodel neka hrane,
trebaće, ali nije poenta u tome gde ima hrane, poenta je u tome koliko mi ozbiljno shvatamo situaciju sa hranom, krizu sa hranom i koliko to utiče na nas, kako se mi ophodimo prema tome. Ja zaista ne bih mogla da podnesem svoj život, a da moj život zavisi od toga hoće li nekom da padne na pamet da napravi krizu ili ne, zato što proizvodim vlastitu hranu. Mislim, naravno da ne proizvodim sve, uvek nešto treba da se kupi, ali realno ja mogu da živim od toga što proizvodim, znači uopšte ne moram ništa sa strane da kupim. Tako da je važno da dođemo što više do te samoodrživosti. Eto, moja poruka je da se ovo iskoristi kao ozbiljan zid. Ono kao, neću više da trpim. I kad neću više da trpim, tako sam ja došla tu gdje jesam. Jer ono što sam vam pisala u nedeljniku, ljudi, ja sam dete radijatora, ja nikada nisam imala ni babu ni dedu. Moja je majka bila siroče, dakle ona nije imala roditelje. Nisam upoznala očeve roditelje. Dakle, ja nisam uopšte imala priliku da me neko upućuje, znate ono kako imamo dedu i babu, pa oni nešto baštu, pa oni nešto to. Nisam imala priliku da se mnogo nešto upućujem u proizvodnju, a to malo baštovanstvo koje je imao moj otac nije bilo meni zanimljivo tada. A pogledajte me sada. Znači, svako od nas može da napravi promenu u svom životu. Nadam se da sam bila jasna, piva škrguće zubima. Nije mi jasno koji stanjak da tražim, Maja iz Beograda. Aha, Maja, konkretno pitanje, vrlo zanimljivo, a to je da to izaziva veliku zabunu. Bilo koji stajnjak koji je pregoreli, nemojte sveži stajnjak sada da koristite, sveži stajnjak se može koristiti kasnije za uslojavanje. Recimo, može se jednim delom sveži stajnjak staviti kod prolećno-letnje zone i neće napraviti problem. A sada za ovu zonu hoće, jer je jak, hipotetički, može da na neki način, ne može da vam spali biljke, ali može da utiče na njih toliko da se vi iznervirate, jer ovo su permamodeli, ovo nije zemlja. Znači, ne može mnogo da utiče na njih, ali zašto da imate duševni nemir ako ne morate da ga imate? Kada je u pitanju Beograd, mislim da vi jako teško možete da dođete do pravog stajnjaka, ali, odnosno, mislim, stajnjaka koji nije granuliran, ali postoji u vrtnim centrima granulirani stajnjak, znači to vam je granulirano đubrivo, ne mineralno, zato što i ono se nalazi u granulama, nego baš stajnjak i kada ga tražite, morate da kažete pileći, kokošji, goveđi, svinjski, bilo koji, svi se isto doziraju, ali je mnogo važno da naglasite to, jer se desilo baš Tovanki da je otišla da traže granulirani stajnjak i donela kući mineralno đubrivo. I kada mi je to slikala, ja sam bila u šoku, ali je prosto oni nisu razumeli. Tako da, eto, sve smo to rešili. Idemo sada sa pitanjima. Pivo, možeš slobodno da ih izbaciš, jer ja sam pitanja sa maila i sa Instagrama završila. Bila sam brza, bila sam 34 minuta. A usput sam 5 minuta zamajavala ljude. Bravo za mene. Možeš pitanja da izbaciš. 1.3. postala sve po projektu, 18 analiza, ništa nije niklo. Da li to znači da moja zona bliža planinskoj? Ne znači to. Ne. Ovako, što se tiče, prvo nisam napisala odakle si. To bi bilo dobro. Sela sam pre svih vas i meni tek sada niču biljke, odnosno niču kulture. Imamo hladne noći, ukoliko se redovno ne zaliva, a nije bilo padavina, pogledajte si vikend Baštovan, od 1.3. imali smo sušu, dakle ozbiljna suša i kiše su počele tek sada da padaju, a tvoje biljke realno nisu imale šansu da niknu, prema tome pojačaj zalivanje i raduj se njihovom nicanju. To je sigurno sve u redu, jer ne mogu sve da ne niknu, ako je seme sporno, nešto nikne, nešto ne nikne. Samo je u pitanju to, zato što smo imali sušan period. Idemo dalje. Kupila sam 18 analiza Kontinent, ali imam prostor za 13. Da li imam mogućnost, evo sad moram da čitam, da računati na zaštitu u vrtu i da li neke analize apsolutno moraju biti prisutne? Ne, to nije tako. Nekada sam radila projektovanje kada su sistemi bili povezani i naši dragi, divni baštovani koji su prošli ovaj program su uspeli da naprave
takav program u kome ništa nije povezano, svaka gredica je sistem za sebe, svaki integralni sistem je sistem za sebe i oni međusobno nisu povezani. Ti možeš bez problema da izabereš one analize koje se tebi dopadaju i tvoj sistem zaštite će funkcionisati. To je bukvalno kao da svaka gredica jeste jedan zamak, jedan bunker, funkcioniše samostalno i možeš da ih šetaš kako želiš, samo bi bilo dobro da su zone povezane, ne zbog zaštite, nego zbog tebe lično, zbog humanih vrednosti, a ti možeš da isključiš ono što ti želiš i ono što ti je višak. Idemo dalje. Da li začinske biljke, bosiljak, beli luk i rukola mogu biti blizu cveća ljiljana? Mogu, ne vidim problem, naravno da mogu. Idemo dalje. Meni šalje zagrljaj. Posejala boranju u tegle i dosta velike narasle, iako je niska. Znam da je prerano za van, pa ja ne vidim problem, nek ostane u teglama. Mislim, to su saksije, znači nek ostane u saksijama boranje. Boranje se uzgaja u saksijama odlično. Tako da ti si verovatno na kontinentu pa si je prerano, pošto nisi napisala odakle si, pa si je prerano posejala. Ako si na Primorju uskoro nakon ovog talasa možeš da izbaci boranije, ali isto tako moram da skrenem pažnju Primorcima, pošto oni počinju s crvenom zonom 1.4. Molim vas, pogledajte vaše dugoročne prognoze, jer 1.4. je početak presadnje. Nekada je mikroklimat ili klimat vašeg podneblja ključan u tome, tako da ja ovde ne vidim problem. Ja bih to ostavila u saksiji i to će biti sigurno ubrzo berba. Recimo, ako veliku boraniju prebacuješ, ti njoj na neki način usporavaš dalje cvetanje, a ti ćeš na ovaj način imati prva u ovoj sezoni berbu boranije. Idemo dalje. Veliki zagrljaj sam dobila. I vi ste dobili zagrljaj, sve baštovane širom planete, vi koji slušate, zbog kojih čitam. Posadila sam red malina i kupina, a na metar, dobro, to je u redu. Da li sada mogu seno, gnezda i setva detelina? Pa savjetujem da malčiraš i da seješ u gnezda. Zato što na taj način ćeš ih malčirati, biće ti lakša, a detelina će doći. Tako da, eto, dala sam savjet. Evo nas, dobijamo pozdrav iz Valjeva. Idemo dalje. Imam projekat 18 za Primorje. Super, vidiš kako je ona rekla za Primorje. Da li ima mogućnost da se u analizi 11 zameni patliđan sa paradajzom ili neka druga analiza? Samo da vidim projekat za Primorje. On mi je ovde spreman, jer ja ne mogu napamet da govorim, ima puno projekata. Ovako, na petici piši, ili slušaj kasnije, na petici možeš da ubaciš 2 reda paradajza umesto patliđana cik-cak. Znači ćeš paradajz, ne možeš u 2 reda baš, nego cik-cak, jer ne znamo kakva će biti sezona. Zatim daj drugu opciju na 11, cik-cak umesto patliđana ili 1 reda paprika. I na 14, umesto batata, možeš, umesto 1 reda batata, možeš cik-cak paradajz. Eto, na 3 mesta sam ti našla paradajz, nadam se da je to dovoljno, jer znam da vi hoćete da povećate veliku količinu paradajza, a vodite računa da se ne opterete projekti, jer mi ne znamo kakva će biti sezona. Ako bude sezona plamenjače, onda ne savjetujem da se više doda. Ako hoćeš puno paradajza, napravi jednu traku pored projekta i na toj traci posadi samo paradajz uz sideratno cveće. Recimo paradajz i neven. Nemaš problema sa smrdljivobama, odbija sovice, on ti je potpuno funkcionalan, samostalan, tako da eto, možeš to da... Ja bih to uradila na tvojom mestu. Idemo dalje. Pivo, zaspao si. Evo, zagrljaj ponovo. A svima želim uspešno... Dobro, idemo na pitanje da li je problem ako se reznice kupine ili male. Ovo je naša Nela Pešić. Zdravo Nela, naša članica s platforme. Ožile s kontra strane, pa pup će naći, on će da se okrene, mislim nije problem, on će da se okrene i da ide svojim putem, tako da to nije problem. Idemo dalje. Biljke nađe put, mi samo mislimo da smo im neophodni.
Draga, bilja imam puno kore od drveća, suve paprati, grane i lišća, kako ih mogu najbolje iskoristiti u bašti? Uh, Ovako lišće divljih kupina kao malč odozgo, paprat kao srednji sloj zajedno sa stajnjakom, a kore drveća kao kabasti sloj. A sve ovo možeš da koristiš kao tekuće biljno đubrivo. Prvo ti je kalcijum, drugo ti je kalijum i treće ti je kalcijum. Tako da ti, eto, možeš da koristiš i na jedan i na drugi način. Pita nas Nataša. Idemo dalje. Pročitala pitanje, jesam? Dragi 60% posljednog paradajza, žarnjera 321, nakon stvaranja prvih listova povenulo. Dodala kurkumu. Aha, pitaš se za uzrok. Pa uzrok može da bude različit. Može da bude poleganje, ali pretpostavljam da je pitanju tresetna mušica koja pravi probleme svima nama. Ja sam danas jedno skinula sa patliđana, tako da tresetna mušica podrazumeva da sve to prepikiraš i da prebaci recimo u čist supstrat, nemoj mešavinu, jer možda ti je u mešavini se našla treseta mušica, tako da prebaciš u supstrat, prepikiraš, a tu zemlju koju imaš možeš da koristiš slobodno u bašti. Tako da eto, preostali paradajz spašavaj. Idemo dalje. Lani sam prvi put zasledila vaš kanal. Fali mi znanje i trebam navodilo. Ovo je slovenački. Kako sledeće leto pripremiti isti permamodel za sadnju? Ima li neki film? Ima, kako nema. Ja sam narodu dosadila sa tim filmovima. Pa mi imamo 2500. Mi imamo 2500 epizoda videa kratkih, stalno pričam i stalno ponavljam. Znači, imaš kako usvojiti permamodel. Eto, ukucaš kako usvojiti... Postavio sam link, vodič za... Eto, piva vam postavljali. Da. I tako da ti imaš zaista to snimljeno, pogledaj na kanalu. Evo, postavio piva vodič. Idemo dalje. Pozdrav za Podgoricu, evo Izeta Jarović nas pozdravlja. Marija, kaže, ja sam samo htjela da kažem hvala. Hvala tebi, Marija, što nas slušaš sada. Kada grašak bobi iz čaše, presađujemo i koju zonu? Presađujemo ih sada u rano prolećnu zonu. Signal smo dali svuda. Znate, signale dajemo zaista svuda. Instagram, kratki video na Facebooku, YouTube kanal, jer ono što je bitno jeste transparentnost i ono što je meni važno jeste da vi sve dobijete i onda šta ćete s tim da raspolažete sa resursima. Tako da ti sada odmah ubaciš u rano prolećnu zonu. Ne, nigde ne spominjem 10, ja ih imam 30, ali ja nisam mera. Ovako, koliko permamodela rano prolećna zona za početnika 6 permamodela, u pitanju je za projekat 100 kvadrata, za projekat manji, recimo ovaj projekat 10 gredica ima 4 gredice rano prolećne zone, 4 je sasvim dovoljno i eto, imaš 4 postavljena i to ti je sasvim dovoljno. A onda uđeš u epizodu kako organizovati rano prolećnu zonu. Nemojte da me hvatate za svaku reč, jer ja ne znam naslov epizoda, ja nisam ta koja ih daje, to radi drugi tim, tako da znam da samo da sam snimala kako organizovati rano prolećnu zonu i tu izdvojiš 4 koje želiš. A ja sam na početku pričala od čega se sastoji. Idemo dalje. Kako zaštititi presade na balkonima od goluba? Pa stavi mrežu. Mislim, najvažnija stvar da staviš neku mrežu koja će da spreči fizičku barijeru. Ja zaista nemam taj problem, ali imaju naši baštovani, pa onda pravi su neka strašila od svraka koja se, kao može se skinuti slika na internetu pa se oštampa pa se to stavi, ali u principu mislim da je jedina zaštita barijera, a to je mreža. Da se na neki način ukuca mreža i da oni ne mogu fizički da priđu. Idemo dalje. Sve ostalo ne funkcioniše što se tiče toga.
Sada za moje najdraže familije, mi smo familija. Divlji bagrem je isti resurs? Da, jeste, N. Tuče pijana. Hvala ti, Ana. Pa to je naša Ana. Pa to je naša Ana iz Tučepa, da. Jeste, Ana, tako je, N. Idemo dalje. Kako sam brza? Pivo. Još ćeš ranije na spavanje. Dobar dan, imamo masline, zanima me imate li neko rešenje za Da, imam rešenje zato što imamo učionicu Primorje i oni imaju problem s tim, tako da savjetujem da se prska zimski tretman, u pitanju insekticid od gorskog pelina i juha od bršljana. Naravno, sad ne možemo pričati o zimskom tretmanu, već o sezonskim tretmanima. Savjetujem da se pogleda ne prošli, nego prethodni live, gde sam u prvih pola sata pričala upravo o tim tretmanima, jer postoji, kako da kažem, resursi na Primorju nisu isti kao resursi na kontinentu. I onda tu pronalazimo alternativna rešenja, a alternativno rešenje jeste lovorov list ili karanfilić, mada to po meni zaista nije jeftino rešenje, ali lovorov list jeste, ili recimo maslačak, ako vi imate insekticid od maslačka koji se može koristiti. Sada imamo sezonske tretmane, on podrazumeva razređenje. Ja savjetujem da budete vrlo uporni i da prskate na nekih 10 dana maslinu, bukvalno okupate ovim preparatima. Znači, kada je u pitanju gorki pelin, ali dobila sam informaciju da nemate baš gorki pelin na Primorju, on se može kupiti u biljnim apotekama kao prah, ne može bilo koji pelin, nego samo gorki pelin. Imamo recepture koje su objavljene svuda, da se sad ne ponavljam, zaista bi bilo dobro vratiti se na taj live, zato što sam tu dala i na koji način da jednim tretmanom rešite oba. Dakle, imamo kratki video, insekticid od lovora, i to je sasvim dovoljno da se radi kao tretman, a kada je u pitanju gorki pelin, imamo 150 grama u 10 litra vode, kuva se pola sata, vrije, nakon toga treba da se poklopi, odstoji 2 sata, procedi se i tretira se 1:3 sa vodom. Jako je bitno da budete uporni i da ponavljate ove tretmane. Eto, idemo dalje. I taj live, ne poslednji, ne prethodni, nego onaj pre toga, je bio posvećen tim tretmanima, pa evo, zato vas vraćam da ja ne bih ovde ponavljala. Dobila sam zagrejao još jedan. Da li mogu prošlogodišnji PM gdje je bio krompir, opet da posadim krompir? Da, isti je postupak, samo na taj, evo, ne znam da li si videla kratki video gde merim vreme koliko mi je potrebno da posadim permamodel, to je 5 minuta i 11 sekundi, ali moram da vam kažem da je manje od toga, a zato što snimatelj koji je tu bio, ja sam rekao ponesi mi vreću s krompirom da bude sve blizu, mislim, da mi bude tu na dohvat ruke, on je to zaboravio i ja sam usred snimanja morala da odem nekih 20 metara po tu vreću, to vi niste videli, ja sam samo nestala, jel? Da odem, da se vratim i tu sam izgubila sekunde. Da, eto, to bi bilo manje. Uglavnom, samo se pokosi taj stari, poređa se krompir, stavi se mešavina ili šta god imate, a može i bez toga, i preko toga 10 cm sena, jer seno je samo po sebi hrana i onda kako zalivamo razlaže se i obavezan je aktivator ako se ne stavi ništa i posle toga kako krompir raste, tako se on zakreće, tako da eto, nema tu nikakve posebne aktivnosti. Idemo dalje. Prvo pitanje, Greta Tomić. Batat stavljen na naklijavanje u januar je prvo pustio dobar koren i dao 5 sadnica, još uvek je u vodi, nema novih. Pa nije gotovo pitanje, da ga prevedem i nema. Greta, moraš da završiš pitanje, ja ne znam koje je ovde pitanje. Pa mislim, ja samo mogu da kažem da će on tek da daje sadnice, čim imam razvijen koren, dao je 5 sadnica, ali će krenuti dalje. Ali čekamo ostatak pitanja, idemo dalje.
U delu placa koji je namenjen za projekat 10 gredica nalazi se veliki hrast koji će zaseniti bar 4 gredice koje kulture bi mogle da opstanu u hladu. Analiza 5 i 6, analiza 2. Može i analiza 1. Eto, rešila sam to. Sve ima bilju na tvojim objavama, mene zanima da li te... Hoćemo pustiti pivo? Hoćemo pustiti pivo tebe da kažeš. Šalim se. Ja skupam pitanja. Ti čitaš pitanja. Pa ovako, ja moram da kažem, ono što ja se zaista retko ljutim, ali stvarno se retko ljutim. A mene ljuti, naljuti me kada se, ne znam, stvari po dogovoru ne odvijaju, kada se stvari zaborave. Recimo, naljutila sam se na pivu, evo ja ću sad reći, posljednji put sam zaista onako bila ljuta i bilo je tu galame. Zato što mi je slao pitanja sa maila kad je meni slobodan dan. Znate, meni je slobodan dan jako bitan. I generalno, mislim, mi nemamo nikakve svađe, nikakve ljutnje. Ja se zaista retko ljutim, imam visok prag tolerancije, ne govorim to kao nekakvu sada, kako bih rekla, ne znam, vrlinu, to vrlo često može da bude mana, ali smatram da zaista ljudima treba dati šansu i nemamo ništa od toga što se ljutimo i što ćemo sad nešto da se svađamo i mi nemamo nikakve tenzije neke velike, povremeno izbiju ono kao leti perje, pobacamo jastuke, ali kako bi rekao vladika Nikolaj, sve što padne u visinu, odnosno što to perje koje bacimo, padne na tačno mesto i složi se, nekada je jako bitno provetriti stvari, ali evo sad ću mi ispričati zašto sam se naljutila i onda vi možete u komentarima pišete da li je to opravdano. Da imam jedan slobodan dan u toku nedelje i to je ponedeljak. Ponedeljak je bitan meni zato što puno radim u toku nedelje i jako mnogo razmenjujem energija sa ljudima i ja sam ti to oprostila pivo, samo ja pričam ljudima sad. I sad energetski se puno trošim i ponedeljak je dan kada ja uopšte ne koristim telefon, osim tako sa timom povremeno za nešto, ne otvaram laptop, ja živim potpuno u svojoj kapsuli, apsolutno ne izlazim iz nje, a tada recimo sređujem knjige, brišem prašinu sa knjiga, sređujem neke stvari, recimo tako perem prozor, konačno uživam u pranju prozora, radim neke normalne aktivnosti koje me vraćaju, koje me prizeme, koje me stave tamo gde mi je mesto i stvarno živim izolovano. Recimo, ja sam juče provela od 5 potpuno izolovan dan, apsolutno isključeno iz svega i jako sam se odmorila od sve, kako bih rekla, potpuno sam se spremila za narednu nedelju koja me čeka, ali očekujem od celog tima da ispoštuje to da mene nema tada i da prosto ne mogu, znate, odgovaram na pitanje do subote u 20:00 i u subotu u 20:00 kada zatvorim, a subota je uvek jako teška, mnogo pitanja, vikend baš stovani, tada meni pola sata zuju ušima i onda moram da otkucam nedeljnik, moram da završim, da pošaljem sve, da pripremim snimanje, nedeljom snimamo i onda kada se završi to snimanje, sve to mora pokupiti, srediti, pripremiti i ponedeljak je dan kada ja očekujem da me niko ne kontaktira, dakle da mi niko ne postavlja niti jedno pitanje, jer ja insistiram da svako od njih ima slobodan dan, dakle da se piva odmori, da se drugi članovi, da apsolutno njih niko ne uznemirava, znam šta to znači. Sad, postoje pitanja koje idu na mailove, na koje oni ne mogu da odgovore, žele nekada da pomognu ljudima i onda oni mene uznemiravaju. Onda mi šalju pitanja i tu je došlo do, eto, to zna da me naljuti i tu je zaista došlo do kuršlusa i to se više nikad nije ponovilo. Ja sam rekla da zaista ako ova platforma zavisi od mene, ja bih trebala da ima taj slobodan. Tako da, ja se zaista ne ljutim, osim što znaju da mi izbiju samo takve stvari gde ja izbacim svoj temperament u trenutku i eto, to su jedina mesta koja me ljute. Ovako ljudi ne mogu da me naljute jer smatram da je danas čoveku potrebna jedino podrška i
najvažnija stvar je da ne trošimo vreme na nekakve srdžbe i svađe međusobno, jer to ne vodi nikakvom rešenju. Generalno kažem, uopšte nisam niti svađalica u životu, niti sam nešto da ja isterujem neku pravdu. Meni su svi odnosi među ljudima kao fenomen, više posmatram to kao fenomen koji se manifestuje. Tako da, eto, odgovorila sam na ovo pitanje i objasnila koji element mene jedino može da naljuti, jer, kažem, postoje neki trenuci koji su samo moji intimni i tada ne želim uznemiravanje sa strane i kada me neko uznemirava, onda zaista imam osjećaj kao da mi lupa da, pa nisi ti jedini, ja sam isprašala i ostale. I kao da mi lupa po toj kapsuli, kao otvori vrata, jer svi nam potrebe, ja se izolujem i od njih i ja razumem, znate, kod tome kao da se neka mama zaključa u kupatilo i neće da izađe iz kupatila, tako se ja zatvorim potpuno, začaurim, sve pogasim i nema me, mislim, tada i onda ja njima falim, pa me oni bombarduju. Tako da, eto, u principu se mi uopšte ne svađamo i nema nekih rasprava. Ja sam toliko srećna što vidim da ljudi rastu, da ljudi kreiraju sve to u nekom svom okviru. Nisam control freak, zaista mislim da je najvažnije pustiti ljude da daju, a svi daju maksimum od svoj maksimum i onda to samo znači da rade najbolje što mogu. A mene generalno niko ne može dozvati da se bavim poslovima koji nisu moj deo. Evo danas čitav dan u vezi naslova me zovu, ja sam rekla nazovite epizodu kako hoćete, pa ne može kako hoćete. Ja sam je snimila, pripremila, radila, dalje naslov nije moja briga, tako da eto. Sa mnom je jako teško zato što pola stvari što nije moj deo posla nije ni moja briga. Eto, odgovorila sam na ovo pitanje, baš se me nasmejala sa tim pitanjem. Idemo dalje. Eto pivo, neko ima razumevanje za tebe. O, Bata, tu nema veze, ja čekam, pošto već duže vreme nema novih sadnica, da li da ga... A nemoj da ga režeš, ne. To je nastavak pitanja onog. Znam, ja to pamtim, jasno mi je. Greta Tomić, mislim da si ti bila kod nas na platformi. Ne savjetujem da to radiš, savjetujem da u vodu u kojoj je batat dodaš kašiku supstrata i da na taj način podigneš batat. Eto. A nemoj da ga vrežeš nikako jer će istrunuti, nemoj da ga prebacuješ u zemlju, nego staviš samo kašiku i onda će on iz te zemlje da krene dalje. Eto, dobra je stvar. Mislim da je Greta bila kod nas na placu. Dobro veče. Evo naša Katarina. Na koliko vremena zalivati pikirane paradajze, paprike, patliđane? Aha, pa dobro, one su, ja se nadam da imaju tacnu, jer bi trebalo da imaju neku tacnu ispod. Ako ih recimo staviš na tacnu, dovoljno je jednom u 3 dana. I dovoljno je jednom u 3 dana. Pazite, potrebe za vodom svih tih kultura sada nisu velike. Potrebe za vodom će biti velike kasnije. A sada vi slobodno možete da ih zalijete i da odete. Ja ih zalivam u principu jednom nedeljno, nekada jednom u 3 dana. Ja ih zalivam jednom u 3 dana samo zato što hoću da ih pipam, da se igram s njima, da oko njih nešto petljam, ali njima to nije potrebno. Tako da, eto, jednom u 3 dana je sasvim dovoljno. Katarina piše tako da ja razumem, inače koristim makedonski u učionici. Eto, hvala ti, jer ovde nemam prevodilac. Kako si pažljiva, ali zaista, hoću da znaš da sam to primetila. Idemo dalje. Kada bi planine trebalo da seju kupus za glavičenje u jesen? Janora Ditmar. I ovo je naša Elisaveta s platforme. Želim da imam futuški u jesen. Da li mogu da posajem kupus i ostale kupusarice? Pa ovako, za planine savjetujem da se sve kupusarice ubacuju sada. Ti si na staroj planini. Nemaš neku jaku klimu u svom selu. Neću sad spominjem koje je selo u pitanju. Ali možeš sada da poseješ, odnosno ova decembarska, januarska presada da ostaje u određenom broju, da se ubaci kasnije, zato što je kod planine generalno planinski program takav da vi imate
skraćenu sezonu i da ta skraćena sezona podrazumeva da se kupusarice, recimo one koje se ubace iza graška, da bi te kupusarice mogle da budu upravo te kupusarice za kiseljenje. Tako da eto, možeš da poseješ sada kupus i ostale kupusarice ako ti treba u većoj količini. Idemo dalje. Zahvalnost za rad, hvala. Hvala tebi što si došla i što nas slušaš. Da podeliš iskustvo vezano za... Aha, pa da, neće biti reklama, Ana. Pa ovako, što se tiče košnje, ja sam vam iskusni kosac i imam 4 profesionalne sprave za košnju, mašine i 5 trimera, od čega, ne, ja se izvinjam, imam 2 trimera, benzinska i 6 aku trimera. Ne treba vam 6 aku trimera, ali ja imam jedan koji je sa silkom, potpuno drugačiji od ovih, a drugi, a ostali su oni neki vrlo povoljni i vrlo jeftini aku trimeri koji su odlični za baštu i ja sam ih kupila više zbog baterija, jer baterije, kad napunite 8 baterija, to možete satima da kosite. Vrlo sam zadovoljna onim trimerom koji vidite na kanalu, zato što jedna baterija kosi, nećete verovati, 30 minuta. Ja sam onako bila u šoku, zato što sam očekivala da će kraće da kosi i ako imam 8 baterija, ja mogu puno da pokosim. Taj trimer ima nož, znači ako se stavi nož, a ne onaj plastični neki pipak koji tu dolazi, ili kako se zove, cikular, onaj okrugli, to ne savjetujem, to je jako usporava, ali nož koji dolazi s tim trimerom je jako dobar. Kosila sam visoku travu, zato i imam više trimera, neki šipčim po toj visokoj travi, pa onda, naravno, baterija, mislim, nije on prilagođen za tu visoku travu baš, ali kosila sam travu koja je visine pola metra, obarala sam travu i odlično se poneo. Za održavanje bašte je odličan. On ima mali nož i onda može da uđe na sam permamodel između kultura. Znači, mogu bukvalno između kultura da obaram. Znate kako mi na permamodelima ne plevimo, nego režemo tu travu do izvesnog vremena dok naše kulture ne narastu potpuno. Ja čak i ne mogu ni da radim reklamu, pošto ja ne znam, znate kako naiđem na reklamu, kliknem i naručim, pošto meni je otežano više kretanje po tim vrtnim centrima i po ne znam gde, zato što me ljudi prepoznaju i onda sam sad, moram sve što mi treba, moram da kupim online. Zato sam i danas saznala da nema krompira. Tako da, eto, mislim da sam ti pomogla, može i višu travu, ali treba da se stavi nož. Jako se lako montira i mislim da su to nekakve povoljne sprave koje nađu tako na internetu. Makar meni se to pojavljuje zato što ja to gledam. Eto, idemo dalje. U projektu 10 gredica na koja mesta da posadim slezovke na 30 cm, pošto nisu naznačene, pa nisu naznačene zato što je projekat od 10 gredica kompletan sistem. Tu u jedan projekat mogu da uđu samo kulture koje se seju po kalendaru. Dakle, tu ne ulaze divlje biljke, jer to zbunjuje ljude, jer projekat mora da bude potpuno jasan, vrlo funkcionalan. Ja ne mogu da kažem, idi sad da tražiš slezovku po njivama, jer to nije gotovo rešenje. To je rešenje gde te ja teram da odeš da učiš, da otvoriš internet, da vidiš šta je to slezovka, zato nema slezovke, objašnjavam. Slezovka može da se stavi uz neven. Znači, tamo gde je označen neven na gredici, tu se stavi uz neven slezovka, znači ne isključuje jedan drugo, jer slezovka je kultura koja se jako dobro slaže s njim i pojačava njegovo dejstvo. Sad ti objašnjam zašto u projektu nema mnogih kultura koje ja spominjem, jer danas taj projekat treba da bude jednostavno rešenje za ljude, a ne rešenje koje ga tera sada da traži, nešto što ne može da nađe. Idemo dalje. Koliko često da zalivam krompir posađen u gajbicama na travi, u saksijama sa visokoboranijom, saksiji sa graškom, po uglovima saksije? Ja mislim da su ovo 3 pitanja. U gajbici
jednom u 3 dana, na travi jednom nedeljno, u saksijama sa visokom boranijom, jednom u 3 dana za sada, saksiji sa graškom, po uglavima saksije, takođe jednom u 3 dana. Jer to je isti princip kao i rasadnici, zato što će kasnije trebati više vode. Sada biljke vlažaju u vazduhu, sada biljkama ne treba toliko vode. Idemo dalje. Znaš kako sam efikasna? Svi su mi skrenuli pažnju da budem efikasnija. Ove godine sam zasadila 3 peramodela i 4 gnezda krompir. To su verovatno setvene ona. Dobro. Grmovi. Kupila sam program 10 gredica, pošto nema mesta za 10 gredica, tražim savjet koji bi projekat gredice bi bio najbolje da pratimo od ponuđenih 10. Koje analize? Pa mi smo imali baš konsultacije vezano za tu temu. Zasadila si 3, imaš 4 setvena, verovatno nisam razumela tačno šta. Ima mesta za... Ja ovo nisam razumela ako je nekom... Aha, samo mi napiši koliko imaš. Ti si posadila 3 i imaš 4 setvena gnezda. Sad me zanima koliko imaš još slobodnih i šta si posadila, možeš da dodaš. Jer ja nisam najbolje razumela ovo pitanje, tako da eto, treba im pojašnjenje. Ako si tu, onda ćeš dodati pojašnjenje. Idemo dalje. Dobroveče, moram da kažem da sam jako srećna kad gledam neki vaš eto, sad ću da te citiram svima. Hvala vam na tome, jer od velike koristi hvala tebi. Da li mogu sad da zasadim gredicu sa nosačima za zaštitu kupusarica? Da, možeš, nema ograničenja. Malo pre sam pričala o tome. Kontinent do 15. aprila sve sisteme za brzi uzgoj. Idemo dalje. Snežana Lukić. Šta da radim jer nemam još sadnice za kadifice i cinju za gredicu. Ne treba to da ide sada. Ne, to sada ne ide. Ne znam da li imaš projekat, u projektu imaš vodič kroz rasadnike. I tu tačno govorimo šta se gde seje i kada. Ako nemaš projekat, onda ti sad kažem da je aprilski rasadnik taj u kome sejemo cveće, ali ti RPZ spominješ setvu, pa eto, mislim da imaš projekat. Znači, u projektu postoji vodič kroz rasadnike, gde vas vodim kroz rasadnik i tačno govorim šta se kad seje. Tako da imamo aprilski rasadnik za kontinent koji podrazumeva setvu kultura, postoji epizoda setva aprilskog rasadnika na najjednostavniji način, da imamo kukuruze, bamije, tikve, krastavce i tako svašta, lubenice, dinje i sideratno cveće. I sideratno cveće ne treba da se seje mnogo ranije. Postoje ljudi koji su posejali dragoljube pa sad ne znaju šta će s njima. Zato što u toj fazi brzo niče, brzo raste i mi sideratno cveće zapravo poslednje ubacujemo u baštu. To je idete redom, integralne sisteme, gledate, jer svi integralni sistemi su razlogom u projektu 1.5. Oni nisu upisani za ranije, zato što idete 1.5. i redom rešavate integralne sisteme, nosite sa sobom, recimo, tu presadu i rešavate jedan po jedan integralni sistem. Ta presada se seje za kontinent 10. aprila i stigne tamo na vreme za presadnju. Mala sadnica se brže prima u toj fazi zato što je toplo, visoke temperature i ne zavisi toliko od zalivanja. Idemo dalje. Tebi se pivo ne smanjuju pitanja, 137. Zato što postavlja nova. Pa dobro, imamo da... Samo kažem. Da. Ne, pa ja sam se juče odmorila, bila u svojoj kapsuli, ja mogu da pričam do 3 ujutru. Koje biljke se kombinuju sa slanutkom? Pa ovako je tu više pitanje koje biljke koje slanutak, kojim biljkama može da pomogne.
Zato što je slanutak treća kategorija plodoreda, biljka koja može da učestvuje u sistemu zaštite, naročito kupusarica, pa savjetujem recimo da slanutak koji pripada ranoprolećnoj zoni kombinuješ sa kupusaricama, blitom, sveklom, prazilukom. General se slaže sa svima, indikatori za grinju, možeš ga ubaciti uz paradajz, može se sejati sada, može se sejati kasnije, recimo kada je paradajz, tako da njega uopšte ne možemo da kažemo da je slanutak nešto što je, kako bih rekla, problem u toj kombinaciji, već više možemo da kažemo kako možemo da iskoristimo dobru ćud slanutka da pomognemo ostalim biljkama, tako da eto, savjetujem da možeš sa svakom kulturom da ga iskombinuješ, ide na 30 cm, treba mu 30 cm širine, pošto je grm, ali nije agresivan grm, nije onako težak grm, tako da eto, kada ga kombinuješ, samo vodi računa o prostoru. Idemo dalje. Kada berete kupusarice, sečete ih, da li vadite koren iz gredice ili one ostaju unutra? Pa, to zaista zavisi od situacije. Ako će, recimo, to čupanje korena u nekoj situaciji da poremeti ostale kulture, ja koren ostavljam. Ali, ako odrežete koren, kupusarica vrlo često daje još listova. Znači, ako, recimo, iza kupusarica vrlo često u projektu imamo smenu niska boranija. Tada izvadim koren i u tu rupu gde su bile kupusarice u to gnezdo stavljam seme niske boranije. Ali ukoliko nemam neku smenu kultura, kupusarice ostavljam, recimo kad uberete kupus, odrežete ga i ostavite koren kupusa sa malim, kako bih rekla, onim delom, osnovom za kupus, on će vam dati još listova, on će vam dati male kupusiće, tako da uglavnom, eto, postoji opcija nekada skidam, a nekada ostavljam kupusarice. Sada je u bašti ostalo dosta kupusarica, jer prošle godine sam napravila grešku, obarala, nisam bila strpljiva, htela sam što više tih, da posejem novih kombinacija, a sada sam ih ostavila dosta da štite od stenica. Eto, idemo dalje. Idemo dalje. Bilo bi nam korisno da nam bliže objasniš vrste kupusarica. Ovo je malo složenije pitanje, pa sad ovako. Sada imamo decembarski i januarski rasadnik i imamo sve kupusarice se sada prebacuju. Recimo, ono što je po programu za decembarski rasadnik, kada je u pitanju kupus, u pitanju je ditmaran ili futuški kupus, zato što mi ne radimo sada kupuse za kiseljenje i oni se prebacuju sada 1.4. Takođe 1.4. prebacujemo kelerabe, lisnate kupuse, glavati kelj. Ono što ne bi trebalo da bude u velikom broju jesu brokula, prokelj, karfiol, to su nam jesenje kulture koje će procvetati i ja ne savjetujem njih i oni nisu sasvim deo rasadnika u velikom broju, ali njih sejemo u majskom rasadniku. Znači, mi kupusarice sejemo u decembarskom i majskom rasadniku i imamo jedan deo kupusarice u julskom rasadniku, a to su recimo kineski kupus, pak čoj, kelerabe i lisnati keljovi. Ne možemo kupus u julskom rasadniku da sejemo, neće stići da se uglaviči, niti brokula, karfiol i to je najveća greška onih sada koji recimo nisu dobili rezultate. Kupusarica jeste što nisu slušali mene dosadnu koja je govorila dajte ljudi majski rasadnik, mislite na zimu, jer mi od majskog rasadnika mislimo na zimu. Dakle, mi sada imamo te decembarske kupusarice koje prebacujemo i one idu kroz čitav projekat. Mislim, ne zamerite što pričam kroz sferu projekta, ali meni je to najlakše jer je to okvir, da mogu konkretnije da nešto pričam. Jer sada kad se postavi recimo ranoprolećna zona, mi onda imamo jesenju zonu, kupusarice ulaze ili u integralni deo u prolećno-letnjoj zoni nisu one samo ranoprolećne zone, one su prisutne kroz čitav projekat. Samo se u različitim terminima sade. Znači, prolećno-letnja zona takođe ima kupusarice, ali imali smo malo pre pitanje čime mogu kupusarice u projektu da zamenim kad je paradajz u pitanju. Znači, ima ih i u prolećno-letnjoj zoni.
Sada kada u junu ubacimo komplet rasadnih kupusarica i mi zapravo treba da potrošimo sve te kupusarice, one nemaju šta da ostanu, onda u maju se seju nove, one su za zimsku, za jesenju berbu i zaista nemojte da propustite taj majski rasadnik, jer majski rasadnik se od 15. jula ubacuje, znam da se tada na letovanju i uvek imamo isti problem. Ljudi letuju, ljude baš briga za baštu, mislim, realno nemaju vremena ili suša ili nemaju vode i propuste presadnju i gotovo nema rezultata. Znači, tada idemo sa masovnom setvom kupusarica, za kiseljenje kupus, brokula, za zamrzivač, karfiol, za kiseljenje, za jelo, masovno sejemo, velika količina kupusarica, ako vam i nestaje, stane u projekat, pravite satvene grmove, ubacite ih, nemojte da vam, zašto da ne, mislim, svaki čas možete da napravite setveni grm i da ubacite monokulturu kupusarica, nije sad toliko to važno, jer stenice kad se povuku, kupusarice nisu ugrožene i to je to što se tiče toga. Tada sejemo sve kupusarice. Kada su u pitanju lisnati keljovi ili raštan, lisnati kelj, ne morate s tim da preterujete, jer to je nešto što vas hrani jako dugo. Znači, kada ubacite raštan ili lisnati kelj, vi imate hranu do naredne godine. Dakle, moja raštika hrani od jeseni, to je jesen je ubačena, i hranit će sada do avgusta, jer ona i pored toga što je za seme, ona daje listove i stapke. Tako da, eto, nadam se da sam odgovorila delimično. Jako je široko pitanje, pa sad da ne držim predavanje na temu kupusarica. Evo, majski rasadnik opširan, julski rasadnik ima minimum kupusarica, to su samo azijske i lisnati kelj i kelerabe. Imam Vodič kroz kupusarice, vrlo je zanimljiva epizoda i mislim, savjetujem da se pogleda. Idemo dalje. Može, pozdrav za Džanu. Može, Džana, pozdravljam. Idemo dalje. Aha, Luka, šta je turnus? Luka, divna, ja te pozdravljam. Luka ima 14 godina, postavio svoju baštu, tako divne mailove, napisao vrlo si kulturan, jako dobro obraćanje. Imala sam osjećaj kao da mi se ministar poljoprivrede obraća. Moraš da znaš da si me oduševio. Ja inače ne odgovaram na mailove, ali su me pozvali, jer si ti rekao, skrenuo pažnju da želiš odgovor od mene, ako sam u mogućnosti da ti odgovorim, ako ne, i mnogo si lepo, ja sam tačno znala da je neko ko je bio na live-u, zato što si rekao, ako vi niste u mogućnosti da mi date taj odgovor, tako da eto, Luka, zaista sam oduševljena tvojom ozbiljnošću i eto, šta je turnus? Pa turnus je kao jedna berba. Dakle, kad pričamo o turnusima, mi pričamo o frakcionim berbama. Sad ja opet sam upotrebila frakciona berba, mislim, realno mislim da nemam jednostavniji termin, ako neko ima jednostavniji termin, nek napiše ovde, jer kada, recimo, lako ću ti objasniti praktično, u pitanju je produžena berba u bašti. Ono što je mene nerviralo ili ljutilo, što odgovara se, on je sad to skinuo sa interneta, ne znam što on je skinuo sa interneta. Pa znam ja da ukucam na internetu, hoću da prevedem da ljudi razumiju što je turnus u bašti. Ovako, objasnit ću ti sledeće. Kada sam počela s mojim baštovanstvom, ono što mi je smetalo jeste jednokratna berba. Dakle, ono što je suprotno o tome jeste turnus. To znači, recimo, da imaš poseješ grašak i ubereš grašak i ti imaš jednokratnu berbu. I to mi je to sam radila samo 1 godinu i shvatila da ne želim da idem u tom pravcu, jer mi je potrebna velika količina sveže hrane, što znači da ja hoću da grašak berem i kasnije želim da ga jedem iz zamrzivača. Tada sam uvela turnuse u bašti, zapravo trebalo mi je, moram da kažem, nekoliko godina da testiram turnuse, odnosno da pomeram granice biljaka, da vidim klimatski
do kada će te biljke, do kada će različite sorte da daju rezultate, jer je mnogo važno da znamo da imamo mraz, dokad su nam ograničenja, da imamo ograničenja po pitanju sorti, jer mi najlakše govorim trenutno o grašku, jer ne možeš svaku sortu na visokoj temperaturi i onda kada ubaciš jednu setvu graška, čim nikne, ubacuješ drugu setvu graška, jer ova što je nikla, nju ćeš obrati, a onda nastavljaš da bereš onu drugu koju si posijao i tako frakciono. Ali, to mi nije bilo dovoljno i nije uvek moguće imati setvu na 15 dana. To je ta frakciona setva i na taj način dobiješ turnuse u bašti. To znači berbu na sveže, na recimo 15 dana. To mi nije dovoljno i to bi bilo jednostavno da je tako moguće, jer recimo kod nekih kultura to nije moguće, imaju jaka ograničenja, jer meni je bilo potrebno više turnusa. Kada se priča o turnusima, kada uvedeš tu sorte, i njihovu družinu vegetacije dobijaš veličanstvenost turnusa u bašti, jer to nisu samo frakcioni turnusi, u pitanju su sortni turnusi. Sortni turnusi su jedna kombinatorika koja je toliko lepa, pravi polinomi, to vam je ono zaista, kako bih rekla, suština ovog baštovanstva. Jer kad uvedeš različite sorte koje imaju različitu družinu vegetacije i frakcionu setvu, dobijaš zaista produženu berbu u bašti. I onda bereš sveži grašak, počevši od recimo maja sa sortnim turnusima, to podrazumeva sorte različite vegetacije i bereš ga sve do oktobra. I na taj način imaš svežu hranu, a ona je u oktobru ti da najveću količinu i to staviš u zamrzivač. I onda jedeš iz zamrzivača recimo od oktobra, odnosno recimo od novembra do maja meseca. To je mnogo manji prostor, na kraju krajeva grašak i ne bi trebalo duže da se drži u zamrzivaču. Hoću da kažem da kada se u priču uvedu sortni turnusi, dobija se jedan fantastičan prizor u bašti. Kako bih vam rekla, ja zaista uživam u pomeranju granica, u kombinatorici, u tim igrama sortama, možda zato što sam čitav život zapravo u slušalicama imam Prodigy. Možda je zbog toga, zato što ljudi misle da u slušalicama imam nešto drugo, ali ja dok radim u bašti slušam isključivo Prodigy, ono i to vam je taj ritam i onda sve ovo što nastaje kao turnusi nastalo je zbog žestoke muzike koju slušam. Eto, šalim se malo, objasnila sam ti, slušam stvarno tu muziku, ali nastalo je pre svega zbog potrebe da imam svežu hranu i da pobijem sve te principe koje su mi dali na početku i koji nisu funkcionalni. Eto, hvala ti na pitanju, divan si, idemo dalje. Dobili smo nekog jednoroga od Veljka. Bravo, Pivo. Zašto je Pivo sad dobio bravo? Aha, zašto je dao odgovor? Bravo, Pivo. Bravo, Pivo. Da li je kasno da posijem, a to je naša Nina, da li je kasno da posijem, ne računa se kad ti naši baštovani daju bravo. Da li je kasno da posijem kulture za rasadnik sada u petak? A nije kasno, možeš slobodno da posiješ sve, apsolutno ne postoji termin kasno, nemojte bez presade u sezonu, sve sad mnogo brže raste, mnogo brže buja, tako da ja se ne vidim na Instagramu, ja sam se pomjerila, ok, moram da se pomjerim, je li tako? Na koju stranu? A, na ovu. Na svoju desnu. Još malo. Da? Ovako? Još malo. Desno. Okay. Tu. Dok ja shvatim koja mi je desna strana. Dobro, a nije kasno, idemo dalje. Da li da saksije prekrijem najlonom jer zemlja kao da se stalno suši? Pa možeš da pokriješ najlonom ako je takav supstrat. Postoje supstrati koji su jako suvi, tako da možeš i to savjetujem da se uradim. Ide, vidiš mi Sofije. I dobio si svoje navijače, Pivo. Ines podržava svoje umetnike, pa tako je. Idemo dalje. Jeste, Piva mi pisao kad je radni, koji je moj slobodan dan. Draga Biljka, hvala još jednom na utorku, može li nam se kaže
Pa mislim, ja ga ne koristim, ali zaista mislim da se može upotrebljavati, jer naši baštovani imaju pozitivno iskustvo. Evo, pokušam da se centriram, sam ja nemirna ovde. Pozitivno iskustvo, recimo, naša Gorica je uspela da se reši tresetne mušice pomoću njim ulja. Ne volim da govorim o tuđim iskustvima puno, to mi dođe nešto kao krađa, ali evo, ja Gorici tebe pozdravljam trenutno, naša umetnica koja je uspela da podeli sa mnom to iskustvo, jer je imala tresetnu mušicu i prskala je nekoliko kapi, sad ja ne znam tačnu recepturu, i rešila je to. Apsolutno sam za upotrebu, ali ga ja ne koristim. Tako da, eto, možete da ga koristite i nikada nisam koristila nim ulje, ali imam tuđe iskustvo koje mogu preneti. Idemo dalje. Možemo dalje pivom. Jednom u 10 dana. Zapravo, o tome smo pričali u prošlom live-u. Ako je saksija nahranjena dobro, dakle, koliko često raditi dohranu, nisam pročitala pitanje, ali tako? Za vas koji slušate, presade. Jednom u 10 dana je sasvim dovoljno, ali ako je saksija nahranjena dobro, stavljen stanjak, niti jednom nije potrebna dohrana. Idemo dalje. Sadim baštu, šta mogu da posadim polovinom aprila? Apsolutno sve, sad sam odgovorila. Cela se bašta postavlja do 15. maja, rano proleće, zona krompir. Krompir sadimo od 20. aprila za kontinent, Ljiljana, mislim, nadam se da je ovo kontinent, 20. aprila i do septembra. Znači, vi ne možete da zakasnite. Imamo majski rasadnik, znači sadimo i kupusaricu u julu, uđete u julu baštu, napravite baštu. Znači, vi nemate ovde ograničenje. Ja ću reći kada je ograničenje. Mi imamo jednom u 2 nedelje live. Ja ću vam reći, ljudi, granica za baštu je ta. Ali, kao što je Piva jednom rekao, kad sam ja komentarisala kako su stalno pitanja, zaista u našoj učionici rade punom parom, a on je rekao, Biljana, tražila si kontinuitet setve berbe, onda si dobila kontinuitet pitanja, tako da nema ograničenja ovde. Da. Eto ga. Idemo dalje. Ok, drmnula sam vas to. Imam projekat 10 gredica, planine, gde je najbolje staviti ditma rani, pošto je njegova vegetacija kraća od ostalih kupusarica, pa on se kombinuje u okviru rano prolećne zone. Pa savjetujem da se odmah sada iskombinuje, recimo radim sutra tu epizodu, može da se iskoristi ta kombinacija, ona će biti, neće biti po dužini nego setva po širini, kao što ste videli, mnogo sam epizoda, odnosno tih ideja setve po širini izbacila, zato što mi se taj prizor dopada i tako da, eto, savjetujem da se to iskoristi. On se može takođe ubaciti i nakon berbe graška. Tako da, eto, ne može nijedna kultura tu da na neki način bude problem. Recimo, koja je prednost ovog ditmara? Prednost je što se iza njega mogu ubaciti niske boranije. Znači, kada se izvadi kupus, iza njega ide odmah niska boranija ili recimo još jedan turnus kraška, i ti na taj način dobiješ 2 berbe na jednom mestu. Tako da, samo ga pozicioniraj dobro, jer ako planiraš iza njega grašak, nije poželjno da grašak bude svuda. Ne zbog graška, nego praktično. Ako ga staviš unutra, treba ti mreža. Ako ga staviš na krajeve, ne treba ti mreža. Recimo, nizak grašak uvek može da padne, taman da se za nizak grašak stavlja mreža. Tako da, eto, samo šta ćeš planirati za njega, jer njegova je prednost kratka vegetacija. Idemo dalje. Da li saksije prekrijem najlonom zemlja? To smo imali Pivo, ne pratiš nastavu? Ja sam na ovo pitanje odgovorila. Idemo dalje. Možete li mi dati uzgoj savet za uzgoj peršuna u saksiji tokom cele godine? Posebno me zanima kako pravilno obavljati berbu, kako postići rast i širenje biljke. Pa ovako, zavisi koji peršun je u pitanju. Ako je u pitanju peršun listaš, koliko god ga režeš, toliko će on više da raste, jer, mislim, peršun
tokom cele godine je dovoljno da poseješ jednom i imaš ga cele godine. To uopšte nije zahtevna biljka posebno, niti je potrebno da se seje u turnusima. Recimo peršun koji sam posejala u julu, taj kovrđavi peršun, on će me hraniti do jula naredne godine i nisam imala potrebe da sejem drugi. Sad peršun korenaš, to je nešto drugo zato što čupaš iz korena, onda bi bilo dobro da kada nikne jedan, poseješ drugi u saksiji, znači da radiš bukvalno setvu čim ti niknu mali peršuni, njemu treba nekada 15-21 dan da nikne, onda u drugoj saksiji poseješ još jedan i na taj način dobiješ frakcionu berbu, a kada je u pitanju listaš, samo gusto poseješ u jednoj saksiji i kako režeš, tako se obnavlja. Nije u pitanju zahtevna biljka, u pitanju je druga kategorija plodoreda, čak treća kategorija plodoreda, jer začinske biljke nisu zahtevne, tako da je samo potrebno zalivanje, da se saksija nahrani mešavinom 3-2-1, čak mu nije potrebna nikakva dohrana dalje. A kada je u pitanju korenaš, što ređa setva, kada je u pitanju listaš, malo gušća setva. Eto, idemo dalje. Aha, nikla mi je rasad artičoke, nisam našla emisije, pa da. Da mi još neki savjet kako da prebacim u baštu, kako da je negujem, pa nije zato što artičoka nije deo programa. Zapravo ja imam trenutno na balkonu, u pitanju je romanesko roze artičoka koja je posejana i koja će biti prebačena u baštu, pa ako vas to zanima mogu to da snimim. Zato što se baziram na programu koji podrazumeva, artičoka je zapravo deo kalendara i u kalendarima stoji setva artičoke, pre svega zbog baštovana. Zapravo artičoka je drvo, ona ne ide u baštu. I, pa ti si naša, postavila si prošli put pitanje. Ona se presađuje posebno, kao recimo između gredica i ona može da se posadi u permamodel, da napraviš permamodel samo za nju, a zato što će ona kao drvo svakako da razvije dubok koren, jer to je velika biljka i ne savetujem da bude deo gredica. Recimo kada su u pitanju ovakve gredice, one su nudih sistemi i kada postaviš jednu gredicu, možete da vidite moju baštu, ona je godinama u istom izdanju i onda će ti kad tad smetati ta artičoka. Nije zahtevna, samo prebaciš jednu sadnicu na jedno mesto, razmak neka bude metar, kažem, odvoji je od bašte, jer će ti kad tad smetati, pa napravi recimo neki lep zid od artičoke, nije potrebna neka neko veliko znanje oko nje. U prvim godinama je malo osetljivija na minuse, posle toga je potpuno otporna, tako da eto, možeš u prvoj godini da je uzgajaš čak i u saksiji, ali ja ću odmah presaditi u baštu. Eto, snimit ćemo to, ako misliš da je to zanimljivo, moram da ubedim moj mladi tim oko toga, pošto oni tako onako misle da neke teme nisu zanimljive. Došla sam na fantastičnu ideju kako da se posadi živi zid, najjeftiniji, najbrži živi zid, tako da eto, borim se za tu ideju. Ako vam je zanimljivo, sad ću ja da zvučim, pišite u komentarima ako vam je zanimljivo i ako vam je to potrebno. Idemo dalje. Zdrava terasa istočna, nema puno sunca, pogotovo levo sever. Aha, istočna terasa bi trebala da ima sunca. Da li to, sunca prepodne, da li to znači da sa leve strane postavljamo analize sa plavim kružićem? A ovo je balkonska, desno jug sa crvenim kružićem, po sredini bilo koju analizu. Da, jako si dobro to rasporedila, zato što si upratila da je mikroklimat na tvom balkonu malo drugačiji. Tačno tako. Eto, hoće zivi, ovo moram, ti ovo vidiš. Ajde broj, molim te, koliko komentara za živi zid, jer o pitanju, znači, zaista živi zid, neću da spojlujem sada, ali mnogo jednostavno, znači jednostavna biljka, lako se nalazi, celi dan se rvem sa mladim timom, a koga to zanima, tvoj živi zid. I kaže, šta vi znate, niste vi baštovani, niko vas ne pita, mene pitaju, meni treba živi zid, tako je.
Zbunjena što se tiče stajnjaka. Zašto si zbunjena, Ljiljana? Hajde piši zašto si zbunjena što se tiče stajnjaka. Bravo, bravo, Živi zid. Jao, što bih volila da sad ovo gledaju. Hajde da vidimo zašto si zbunjena, piši šta te zbunjuje oko stajnjaka, da ti sve rešimo. Idemo pivo dalje, imamo 134 pitanja. Idemo dalje. Hoćemo dalje. Paprike u žarinjeri, da li jedan x znači da ide jedan par ili jedna biljka? A ne, ja sam to rekla u vidovodičima. I to ide samo po jedna biljka. Ne ide, pogledaj vidovodiče, baš skrećem pažnju da ide, vrati mi pitanje, nisam pročitala drugo do kraja. Prethodno pitanje pivo. Aha, to je to. Prošle godine smo isto žardinjeri stavila 4 mesta parove, ukupno 8 biljaka i nije bio loš rod, pa mislim da vidim, Ba ne, a znaš o čemu se radi? Kada su u pitanju projekat bašte za balkon bio bašte, u pitanju je jaka dinamika, jer tu nije samo jedna biljka, u pitanju je mnogo biljaka oko nje i zato je važno da se uprate te instrukcije da bi se dobile maksimalne rešenja, jer možemo mi da stavimo i 4 biljaka, ali one neće dati pun prinos koliko će dati jedna biljka koja ima punu negu i pun odnos sa ostalim kulturama koje se nalaze u okruženju. Znači, mi govorimo da ta saksija ima predkulture, glavne kulture i postkulture. Znači, da jedna saksija zaista ima neko, kako bih rekla, dinamično okruženje. I Živi zid, kako se... Koliko glasova ima za Živi zid? Evo vidiš. Idemo dalje. Objasnila sam ovo. Koje kupusarice, gde je kontinent... Aha, to nije bitno. Da je bitno, ja bih to naglasila. Jako je važno da sadite ono što želite, jer možete da imate kreativnu slobodu, a recimo ja sadim različite kupusarice u jednom istom redu i to mi se najviše dopada i evo sada kad budem snimala epizodu vidjet ćete, ja uopšte neću, ja imam u žarinjeri miks kupusarica, najviše volim da ih izmiksam i onda nemam pojma, mislim znam. Da se razumem, ja znam da ih prepoznam, ali se pravim da ne znam i onda ja ubacujem različite kupusarice, tako da sloboda. Idemo dalje. Dobroveče, šta od cveća koje štiti povrće treba saditi kao presadu, a šta može direktno u bašti? Pa bilo je ovo pitanje, sve se može direktno posejati, a mi radimo presadu, to je ta setva aprilskog rasadnika za kontinent, ali se može po ćoškovima recimo da izaberete u gredici jedno gnezdo gde ćete ubaciti recimo 10 semena nevena i da to bude rasadnik za nevene, ima čak epizoda na tu temu, zatim jedno gnezdo gde će biti rasadnik za kadifice, pa ih prebacujete dalje, dakle, može se i jedno i drugo. U zavisnosti od toga kako vam je jednostavno. Recimo, prošle godine je bila suša u junu, mislim da su bolje prošle rasadnici nego direktna setva, ali eto, znači, izaberete, isti su rezultati. Idemo dalje. Možemo dalje pivom. Kako da nam biljke prežive sledeće hladne dane, to sam odgovorila, kontinent najavljeno ispod 10 preko dana, a noću mnogo manje. Sve sam to pojasnila, evo recimo taj Živi zid koji, mislim zaštititi biljke od jakog vetra, morate fizički, ako govorimo o presadi, mora da se unese, mora da se stavi neka pregrada, a kada su u pitanju u bašti biljke, pa mislim i vežbamo biljke da izdrže i na jakom vetru, ali recimo ja sada želim da postavim Živi zid i koji će zaštititi moju baštu od jakog vetra i upravo je to tema tog Živog zida, zato što se on radi vrlo jednostavno, neću da spojlujem sada, nije u redu, ali vrlo je bitno da se postavi kako bi se udar vetra smanjio. Eto, mislim da sam odgovorila na ovo pitanje. Odgovorila sam na ove hladne dane. Bilo je pitanje malo pre na početku, znači to nije ništa za biljke koje su u bašti, a mi crvenu zonu ubacujemo svakako. Idemo dalje.
Da li se može da se cikla sadi među salate? Da, može, to je odlična kombinacija. Idemo dalje. Luka ponovo, želim da posadim krompir na travi, imam usitnjenu travu, sto već 15 dana, mogu li da preko nje stavim krompir, šako? Naravno da možeš, ponavljam, Luka ima 14 godina, samo ću to da kažem i ništa više. Možeš odlično. Eto, ta trava je već đubrivo. Idemo dalje. Samo da napomenem, ovo su pitanja koje su postavljena u 8 sati tek. Dobro pivo, ja sam orna. Ne, kažu ljudi neki da preskačemo pitanja pa da znaju. Aha, dobro, to ti objašnjavaj. On je kriv za sve. Ja ništa ne znam, ja nisam tehničko osoblje ovde. Da li je greška ako sam posadila krompir samo na mrtvoj koprivi bez mešavine? Nije greška, zato što se može i bez toga posaditi, jer ja sam posadila i sa tim i bez toga i sam ubacila. Hrana su vam permamodeli, jer oni su živi sistemi, direktni komposteri koji se razlažu, odnosno razgrađuju i na taj način hrane krompir, ništa ne brini, nije neophodna mešavina. Idemo dalje. Seme šparagove sam posadila u maju i mlade sadnicu ja sam presadila. Nije potrebno da se presade, ako su na dobar razmak, ne možeš prati prve šparage 4 godine, odnosno praćeš ih, 2023. maj, pa možeš da, 2024. 2025. 2026. Pa mislim, ovo je 3. godina, realno tehnički možeš u 3. godini da ih bereš, bilo bi dobro da ih pustiš još 1 godinu, da ojačaju i da ih bereš u narednoj. Ali ako si ih na dobar razmak posadila, one su na stalnom mestu. Idemo dalje. Mogu se odmah presaditi na stalno mesto. Da li izidana ograda pravi problem? Balkon bio bašti. Nabavila sam uzignute saksije iz Lidla 80x40, visoke oko 90, tako da su skroz ravne sa ogradom. Ne pravi problem, ovo je sve u redu. Ne pravi, ovo meni sve uredno stanje. Idemo dalje. Lisna vašna paprika patliđanima, maslačak ne pomaže, pa to je presada, ne treba ni da tretiraš maslačkom, treba samo da uzmeš paprike da ih ispereš pod mlazom vode. Nema potrebe da se, mislim, maslačak pomaže, ali, kako bih rekla, hajde da nađemo jednostavnije rešenja, a to je uzmeš presadu i stuširaš ih vodom. Idemo dalje. Veliki pozdrav iz Amerike, pozdrav i tebi, po vašim savjetima posadila baštu 8. marta, moj prvi permamodel, saksije 15. marta, bečice rastu, imali smo mraz, odnosno koji deo Amerike, imali smo mraz, bile su pokrivene, vidjet ćemo, valjda će preživeti. Ja sam nadala da će preživeti, ne znam koji deo Amerike u pitanju, ali evo, drago nam je da ste postavili baštu, imamo dosta, imamo 6 baštovana iz Amerike, 6 bašti tamo, do sada. Idemo dalje. Ne znam da razlikujem mlade biljke i povrće od... Pa, ako uzgajaš u prvim modelima, to ti nije problem. Zato što, mislim, tu prosto i imaš, kako bih rekla, konkretno biljke koje niču u onim tunelima i gnezdima. Moj savjet da pogledaš, da pustiš, iako ima divljih biljaka kad su jako male, biljke nemaju nekada karakteristične listove, ali onda kada malo porastu, znači nemoj odmah da pleviš i da trčiš, da sve bude onako uredno, nego pusti da razviju karakteristične listove. Recimo, na početku peršun izgleda kao neka trava, ali kasnije pusti onaj svoj reckavi list, jednako je sa mrkvom. Jednako je sa salatama, ne znam sad koje biljke možeš da pomešaš, jedino to, salata ima svetli list, peršun ima reckavi list, spanać ima duguljasti list kao trakica, ne možeš da pomešaš rotkvicu i rukoli, jer on ima i sacoliki list, tako da pusti ih malo, znaš, da se razvije, kada vidiš da malo više kultura ima onako jedan isti izgled. Znam, ja sam imala taj problem, svi smo imali taj problem na početku, ali samo nema odmah da ih pleviš i onda će biljke da pokažu svoje lice. Idemo dalje.
Dobro veče, da je jedinstven, čudesna. Da li mogu da posadim umesto repe na balkon biobašti, a repa uopšte nije obavezna, repa je samo sastavni deo programa, možeš cveklu, recimo, umesto repe, ako ne možeš salatu umesto repe. Idemo dalje, to je na jesen, samo da skrenem pažnju. Dobro veče, lani sam napravila ulje sa kadificom prema vašem receptu, protivna metoda, da li da ga iskoristim sada? Pa savjetujem da se iskoristi presadnjena metoda, ima trenutno, ukoliko je starija gredica. Dakle, sada. Idemo dalje. Zalivala sam presadu vrbenim sokom i onda posle 15 dana sa tečnošću od ovsnih pahulja, ipak paradajz deluje bledo. Pa ne mora da znači da je paradajz u problemu ako je bled, jer mi smo navikli, ne znam, da vidimo nekakve zelene biljke, kao onaj paradajz koji se kupuje, možda imaš iskustvo prethodno sa paradajzom, zapravo paradajz vrlo često reaguje na adaptaciju različitim promenama i te promene mogu da budu jako je bled, ima pege, ima nekakve crkaste mrlje ili je jako ljubičaste boje, to su sve nekako normalne faze. Tako da mislim da to što je bled, to je možda reakcija čak i na veću hranu, jer ako je žardinjera nahranjena, već stavljen stanjak, nema nikakve potrebe da se daje dohrana tim biljkama. Drugo, moguće da paradajz reaguje na sunce. Znači, ne mora da znači da je u problemu. Vi niste videli video snimak koji sam ubacila u boravak danas. U pitanju su moji paradajzi koji su prerasli, pošto svake godine pronalazim što jednostavnije rešenja i za sebe i za vas i da ne pikiram presadu, da se znači ne bavim time puno. Tako da ovaj moj paradajz je jedan od najpreraslijih paradajza ikad, ja mislim, u mojoj karijeri, jer je ostao tu gde jeste u hladnom talasu i on je otišao 30 cm u visinu i ja sam danas snimala da pokažem baštovanima da će on takav i ostati, ja nemam nameru da ga pikiram i zaista adaptiran je, ljubičasto stablo, već je pao, našao je svoje mesto, jer paradajz je divlja biljka, paradajz sam sebe zbrine, ne moramo o njemu da brinemo, tako da ne mora da znači da je tvoj paradajz u problemu. Idemo dalje. Kad sadimo u gnezda na prvom modelu, da li biljka, na primjer raštika, uhvati koren u zemlji na kojoj je da. Ona prođe, koren prođe sve. Na početku biljke se hrane iz gnezda i zato u prvom modelu nekada imate... Prvo modeli su zapravo kombinacije 5 bioloških metoda i akvaponije, jer taj efekt akvaponije je ovde ključan. Dugo sam se bavila proučavanjem akvaponije i upotrebila taj efekt ovde. Šta to konkretno znači? To znači da je koren na neki način lebdeći u prvom modelima, ima dovoljno hrane da živi i dovoljno hrane da bude stimulisan da ide duboko. Sve biljke u prvom modelima imaju mnogo dublji koren i one dođu do zemlje, jer koren je mozak biljke i koren pronalazi način da dođe do uzemljenja i upravo zbog toga razvija dubok koren. Tako da na početku ćete vrlo često čujem, moja komšinica u zemljanoj bašti već ima nešto, a kod mene biljke stagniraju i ne rastu, zapravo biljke su u fazi razvoja dubokog korena i onda kada se ukorene duboko, one buknu i u tom trenutku možete da vidite kako rastu, biljke vam rastu pred očima. Zaista, to je taj fenomen koji dobijam kao povratnu reakciju, nije samo moj, gde oni kažu, odjednom biljke rastu kao da su iz vode. To je to, samo malo strpljenje, jer prvo modeli su živi sistemi, tako da uhvati koren. Idemo dalje. Mogu li dvogodišnje biljke da daju seme u prvoj sezoni? Pa mogu da daju u prvoj sezoni ukoliko su recimo posejane u jesen i ovo je njihova po tebi prva, ali ovo je druga sezona. Mogu ukoliko posejemo pogrešne kupusarice, recimo brokula može da procveta zato što joj nije vreme, brokula je jesenja biljka, a karfil takođe može da procveta, prokilj ne, ali mogu da daju seme
ukoliko smo ih, ukoliko je pretoplo, recimo. Najveći problem je kod tih cvetnih kupusarica. Zapravo plod brokule i karfila je cvet. To je cvet kupusarice. Znači, to je, tako se zove. Ali taj cvet upravo je sklon cvetanju. On je, za razliku od ostalih kupusarica, najbrže može da procveta na visokim temperaturama. Tako da se u 2 faze može dobiti seme. Ako se poseje u jesen, realno ta kupusarica je u svojoj 2. godini, jer ona očitava zimski period kao 2. godinu. I druga stvar, ukoliko posejemo te cvetne kupusarice koje će zbog visokih temperatura procvetati. Eto, nadam se da sam pogodila pitanje. Idemo dalje. Spominjali ste prošle godine prolećnu dohranu za zimske biljke, da li ih treba tretirati ovim đubrivom i kada? Pa, prolećna dohrana za zimske biljke. Aha, sada, kada se probude biljke, da, trebaju se tretirati, to je to prvo buđenje biljaka. Tvoje je zona planinska, pa recimo u maju, da bi to bilo optimalno. Idemo dalje. Evo Živi zid, sve glasi za Živi zid. Da li kivano mogu saditi? Naravno, na mestu gde je krastavac. Kivano je dinja krastavac. Tako da to uopšte nije neka posebna biljka, nešto zahtevno. Uzgajala sam kivano jako dugo, i to 2 sorte, belu i žutu sortu. Ne uzgajam više zato što, ne znam, ispitala sam, kako da vam kažem, ja svaku biljku ispitam, prevrnem na glavačke, nađem sve vrline, sve mane i shvatim da sam to sve ispitala, izučila, ali u principu nije mi nešto zanimljivo dalje za uzgoj, tako da on se bez problema uzgaja jednako kao krastavci. Idemo dalje. Blizu Romanije. Aha, gospava. Nadam se da nisam poranila sa sejem luka. Ne, nisi. Mada se neki sneg očekuje. Ma nije sneg problem za te kulture. Ne. Vi možete da vidite recimo na slikama i na video snimcima gde pokazujem spanač koji je uskoro za berbu. On je posajan u januaru. To je ta epizoda kao prva setva. Ne znam kako se zove epizoda, ali znam da se pokazivala sređivanje tog perma modela i to je sve, to je prošlo ledeni talas, 1, 2, 3, sneg, 1, sneg, 2, sve to prošlo preko toga. Samo ti, inače planine počinju 1.4, tako da eto, još jedna nedelja i zvanično oficijalno vreme za setvu na planinama počinje. Idemo dalje. Pauza za vodu. Meni cveta lanjski raštan. Da, ostavi ga da cveta, jedeš cvetne stapke i možeš da bereš, ostaviš nekoliko njih i uzet ćeš seme u avgustu. Dalje. Kojim prirodnim preparatima prskati malinu borovnicu? Te biljke traže neko prskanje hemijom, a da opet bude roda. Pa evo i tebe ću vratiti na taj preprošli live u kome smo pričali o prskanju, opširnije, u pitanju je juha od preslice i juha od gorkog pelina, ali savjetujem da se ne prošle, nego pretprošli live pogleda, da sad imamo oko 200 pitanja, ne gubimo vreme na tome jer sam opširno dala odgovor tu, sezonski tretman na 15 dana, svi uzgajamo maline i ne koristimo hemiju. Idemo dalje. Sadnja paprike, paradajza, patliđanu, žardinjere, da li treba nešto preduzeti za jačanje korena? Ništa. Samo se ostavi. Moramo da pojednostavimo sebe život. Nema potrebe da se pikira paradajz i onaj mali nikakav gde mislite da je propast živa i on će kad se dohvati perma modela ili zemlje da da plodove. Idemo dalje. Sadnice paradajza iz februarskog rasadnika su naglo izrasle i sada su sve polegle. Pa ne mora da znači da su polegle, sad ja to nisam videla. Ako su pale sa strane, to ne znači da su polegle. Poleganje je problem sušenja donjeg dela, to je ona crna noga kada one pucaju i padaju. Sad, ako se to dešava, savjetujemo hitno pikiranje.
Ako su one izrasle i samo pale sa strane, pa nađi način da ih fizički zadržiš malo, to nije problem. Mislim, bitno da jače i dalje rastu sadnice, kad se ubace u baštu, one će se ispraviti. To nije problem. Idemo dalje. Pa one se realno mogu saditi do sredine aprila optimalno. Mogu i kasnije, ali savjetujem onda zalivanjem. Sadila sam ja i kasnije, ali onda se mora intenzivno zalivati. Idemo dalje. Posadili smo grašak u baštu 53. raste polako, bele flekice po listovima, to je prirodno stanje graška, ali po nekim listu izgledaju kao sasušeni, izgoreli, jer treba dohrana pri presadnji. Pa ne treba. Presada graška prolazi metamorfozu u bašti. Znači, ovako to možete da razumete. Koren biljke, kada se ubaci u baštu, mora da se adaptira na uslove. To vam je onako kao kad ubacite koren, on nije u kontaktu sa permamodelom, nije u kontaktu sa zemljom. Njemu treba izvesno vreme da se poveže sa svim što podrazumeva, jer koren je osnov za biljku. U toj fazi, kada se koren povezuje, kada raste, on odbacuje viškove, to je najprirodnije za koren. To ne zna, on nikada neće odbaciti celu biljku, nego će odbaciti neke listiće koje su višak, a vi gledajte samo centralnu zonu. U toj fazi vaš grašak može izgledati kao očerupana ptica. Onako ne želite da ga gledate. Sve vreme izaziva kod vas osjećanje da ste pogrešili. Ali to nije tačno. Uživajte u tim procesima razumevanja prirodnih tokova. On će vrlo brzo da izraste u jednog labuda. Verujte mi da je to tako. Prema tome samo, to je prirodno stanje. Idemo dalje. U redu je. U jednoj epizodi se kaže da je TBG mrkve koprive ide 1 kg na 10 litara vode, 10-14 dana fermentacije, 1:20 razblažavanje, drugom 7 do 10 dana. Pa zavisno od toga kolika je temperatura, kada je temperatura visoka, kraća je fermentacija, ako se koristi za osetljive biljke 1:20, ako se koristi za starije biljke, zrelije 1:10, recimo ne savjetujem jako razloženje za prvu dohranu, primer radi, prva dohrana paradajza 1:10 je jako, on će odreagovati, bolje 1:20. Znači, eto, od toga zavisi, u principu je sve to tačno. Idemo dalje. Može pitanje, evo sad u aprilu, da li amarant seme odmah u baštu ili u čaše? Možeš odmah u baštu. Mislim, imamo aprilski rasadnik, ali može odmah u baštu. Idemo dalje. Da li iste uslove važe i kad seme u zemlju, a ne u permamodele? Iste uslove važe, nema nikakve razlike, samo su rezultati drugačiji. Drugačija je, recimo, organizacija rada, zemljana bašta se okopava, permamodeli se šišaju, uređuju, isto je to sve. Projekat se, recimo, može postaviti u bašti u zemljanim gredicama. Mislim, svi rokovi su isti, nema razlike. Krajem februara smo ponovili decembarski rasadnik, još uvek ništa nije niklo, osim par biljaka. Napravili grešku, sadili smo supstrat, kontinentalna klima, pa hajde proverite šta je sa semenima, jer krajem februara, rano je da nikne, većina kultura neće još, ja se prispitujem, znači neke kupusarice bi trebalo sve da niknu, paprike, patliđani ne, paradajz može nekada i 3 nedelje, ali hajde proverite šta je sa semenima, znači da vidite u kom je statusu seme. Ali u principu to je optimalno vreme i ništa još uvek ne kasni puno. Idemo dalje. Kako se reti, imamo puževi su, posebna priča, imamo 2 tribine u puževima na našem live, odnosno onom delu na našem YouTube kanalu gde piše uživo, savjetujem da se pogledaju, jer to je iskustvo baštovana koji se bore s puževima. Idemo dalje. Da li voće da prskam posle cvetanja? Kako da malo odbranim od popaca na permamodelu?
Imamo kratki video, da, posle cvetanja se prska voće ili pre otvaranja cveta. Što se tiče popaca, mi imamo kratki video, u pitanju su rovci, jer on se negde zovu popci, kako se rešiti rovaca. U pitanju su jaja sa uljem, pogledaj kratki video. Idemo dalje. Kako da znam kada i da li je potrebno pikirati presadu? Pa evo jednostavno je, ako je presada u problemu, tada se pikira, ako je gusto, tada ćeš pikirati, ako ona nema nikakav problem, nema potrebe da se pikira. Problem, pod tim mislim, napala je treseta mušica, imaš poleganje, ni na koji drugi problem ne mislim. Ako je preraslo u visinu, kao što sam rekla malo pre, moj paradajz je prerastao, neću ga pikirati. Mnogo je važno da se opustimo vezano za to, da pojednostavimo stvari, jer verujte mi, sada se ubacuje crvena presada. Ja sam nekada ubacivala po 40 gajbi. Sada treba da ubacim samo žardinjere. To je lakoća življenja. Eto, idemo dalje. Draga Našar, može prema model da se napravi u sanducima 4x1,2, duboki do 50, uzignuti 50-70, uzignuti na nekih 50 cm same zemlje. Naravno da može. Samo treba dobra drenaža ovde da se uradi. Apsolutno ne vidim problem. Idemo dalje. Ako se desi da u rasadniku ostane neke rasade od prošle godine, da li ona može ubaciti sada? Praziluk može, radič ne može. Praziluk može. Ne može sve, ali praziluk može. Idemo dalje. Preventivno prskanje protiv pomenjače, listnih vaši za povrće, isto i za voće. Da li treba da se preventivno prska protiv monilije? Naravno, što se tiče tretmana, vraćam vas stalno na live, ne prošli, preprošli, tretman na voću se podrazumeva, a ti si uradila zimski tretman, savjetujem da radiš sezonske tretmane, a što se tiče preventivnog prskanja povrća, apsolutno ne preporučujem nikakvu prevenciju, nema potrebe, jer najbolje prevencija jeste hrana, ali drugačija stvar, voće i povrće se razlikuju puno, jer mi povrće lakše kontrolišemo od voća. Idemo dalje. Znači, sezonski radiš tretmane na 15 dana i eto, to sam objasnila. Idemo dalje. Pozdrav iz Reke, imam dosta lišća nakon berbe maslina, naravno da se može koristiti kao malč, jednako poput, da, može. Jednako da se može koristiti kao malč, poput sene ili slame, ne može se koristiti u izgradnji, bukvalno prva modela, jer ti treba puno stajnjaka, jer lišće ima jako loš cen odnos, imamo prvo model od lišća o kojima tu govorim, ali ako dodaš puno stajnjaka ili zalivaš tekućim biljnim đubrivom na bazi azota, može, to ti je neophodno, ali opet savjetujem da se doda malo sena kada se uslojava, ali generalno se može koristiti kao malč i za tekuće biljno đubrivo. Idemo dalje. Kupila sam projekat 18, ali imam jedan prvo model obrnut sever-jug, kako da iskombinujem sadnice. Pa ovako, što se tiče tog jednog prvo modela, mi smo poslali mail svima vama koji ste kupili projekat za kontinent. Za kontinent mail u kome je napisano koje gredice mogu da se okrenu, mislim da je to napisano u tom mailu, ako ne, onda, samo da vidim, ti nemaš problem za kombinaciju sadnice iz decembarskog rasadnika i niske boranije. Recimo, možeš analizu 6 tu da postaviš, tu nemaš nikakav problem, jer mislim da je analiza 6, ta o kojoj govorimo, već je problem tamo gde je paradajz, krastavac, recimo tu je potrebna izmena, gde se visoke kulture stavljaju u centralno mesto, pa imamo rotaciju visokih i niskih kultura. Kada je u pitanju decembarski i januarski rasadnik, tu nikakav problem nemaš, možeš bez problema taj prvo model da postaviš na sever i jug. To je analiza 6. Idemo dalje. Čula sam da je list
rubabe. Rubabe. Dobar kao insekticid protiv gusenice, puža, znate li vi što o tom? Ne znam šta je rubaba, da li je rabarbara u pitanju. Pozdrav iz Londona. Ako je rabarbara u pitanju, imamo nekoliko recepata u našoj knjizi recepata i zaista je efikasan, a ne znam šta je rubaba. Eto, da, vrlo je efikasan i kažem, imamo našu knjigu recepata i radim na toj knjizi da ona bude objavljena, gde će biti objavljeni svi recepti, to je nešto se priprema, tako da ne znam kada će biti spremno. Idemo dalje. Čekam da mi stigne seme amaranta i belog sleza. Da li mogu da posejem samu zemlju ili da pravim rasad? Pa bilo je pitanje malo pre, sve jedno, može i jedno i drugo, ali svakako mora se napraviti mali rasadnik. Neka Nika vrati, odgovorila sam na to pitanje. Želim da gajim neven na 10 ari, koje su najvažnije stvari koje treba da obratim, bolesti bube, da li je potrebno prskanje, pa nisam baš kompetentna za ovo, zato što ja ne uzgajam neven u tom smislu. Neven u našoj bašti je isključivo prisutan u određenoj koncentraciji, jer cveće ne sme proći više od 20%, kad kažem koncentraciju, određenom procentu, tako da ne bavim se uzgojem nevena, jer neven je nama u službi zaštite, tako da nisam primetila da ga nešto posebno napada, tako da to pitanje nije baš adekvatno za mene, jer to bi trebalo postaviti nekom ko se bavi isključivo uzgojem tih lekovitih biljaka za neku proizvodnju. Ja nisam primetila da ga bilo šta napada i da na nešto treba obratiti pažnju, ali kažem, on je prisutan u našim baštama da bi štitio druge, jer je on, eto, ninja u bašti. Eto, idemo dalje. Mene zanima da li mogu male mrkve od prošle godine presaditi, kako da srežem mali pauk kada se rešim malog pauka. Aha, pa ne znam koji je pauk u pitanju u prvom modelu, da li je crveni pauk ili koji pauk. Male mrkve od prošle godine se mogu presaditi, a kada je u pitanju crveni pauk, bilo koji preparati koji se odnose na grinju, imamo na YouTube kanalu epizodu u grinji i savjetujem da se ona pogleda, a sad ne znamo kakvim se paucima konkretno radi. Eto, ako je crveni pauk, onda je isti preparat za grenju. Idemo dalje. Na šta vodite računa kad se gredice na učestalom vetru? Pa da im visoke biljke ne prave, kako kažem, da budu uz vetar, a da ne prave nikakav otpor vetru. Znači, ako vetar udara na visoke biljke, on će ih obarati, tako da eto, samo da se na to obrati pažnje i ništa drugo. Evo, ova priča o zidu može da bude korisna zaista i za tebe, znači živi zid koji će se podići i koji će na neki način da smanji vetar. Idemo dalje. Pa ja ovo ne znam šta će pivo. Slušam. Ovo je na poljsku. Ona nije postavila pitanje. Slušam. Ajmo. Imamo, ko će da mi prevede? Ne znam. Ne znam šta ću sad. Šta ćemo sad? Draga Biljana, lepo piše. Hoćeš mi prevesti pivo ovo? Hoćeš li? Hoće mi neko prevesti ovo? Samo da vidim, mogu preuzeti tekst, ja mislim da ne mogu. Aha, pa kad mi budeš preveo, on ćeš mi ubaciti, ja mi sad daj drugo. Imamo projekat za kontinentalnu klimu 100 metara kvadratnih i počeli smo sadnju oko 10.3. A možda je ona pitala da prevedemo, da postavimo titel, ona ne razume ovo. Možda je to pitala, da prevedemo live. Ja mislim da će se postaviti titel, jel? Mislim da na live-ovima imamo titel. Je li pivo? Sad ću vidjeti šta je pitala. Pa da, ali mislim da je prevod, ona ne razume ovo, ako ja nju ne razume ni ona mene. Imamo projekat za kontinentalnu klimu 100 metara, počeli smo sadnju oko 10.3, ali nismo još uvijek uspeli da posijemo, napravili smo pauzu od 14 dana, ne narušava ništa, to sam malo preodgovorila. Slobodno ljudi do 15. maja, rano prolećna zona.
sve stignete, nema nekih rokova, početak mora da postoji, ali nije definisan kraj. Idemo dalje, on sad prevodi poljski. Ja živim u Švedskoj, da li mogu saditi analizu planina? Da, možeš. Idemo dalje. Ajmo pivo, ajmo. Nemoj da prevodiš sad poljski, praviš pauzu. Idemo dalje. Čak isključilo mi se nešto. Pa isključilo se, pivo se isključilo, pivo je nestao. Koristim slamu. Evo, ja ću da čitam Lukino pitanje. Jel mogu za sadnje krompira na travi da koristim slamu? Možeš, ali moraš aktivator na bazi azota, tekuće biljno đubrivo na bazi azota. Shvatila sam da ne može preko noći, a to je naša Vanja. Shvatila sam da ne može preko noći, podrška svima koji odluče istupe iz mase i ne dozvole više da ih šišaju, gde ko stigne, ljudi počete da razmišljaju svojim glavima i svoje budućnosti. Divno, Vanja, bravo, ovo je odlično pitanje, ne može ništa preko noći, nisam ni ja nastala preko noći, i jako je bitno da ne nastane preko noći, već da mi na toj promeni radimo korak po korak, jer vaša promena ne mora da bude ništa dramatično, ono kao sve napuštam, odlazim. Mislim, stvarno, puni su nam, puni su kadrovi takvih priča i ja moram samo da kažem nešto. Imam tako meni je, kako bih rekla, nailazim na te apsurdne neke situacije, kao što je napustio sve dao, otišao da živi u neku, kako bih rekla, neki kraj sveta, da se izoluje od svega, a onda snima za YouTube kanal i gostuje na svim televizijama i priča o svom životu. Mislim, kako bih rekla, hajmo da ne pravimo marketing od svega, jer promena neće nastati tako. Promena će nastati malim koracima. Ne morate ništa posebno da preduzmete, da odete na kraj sveta da biste napravili neku veliku promenu. Dovoljno je da krenete od ovog, dovoljno da napravite baštu, dovoljno je, jer bašta jeste jedina tačka borbe za sebe, za vlastitu porodicu. Verujte mi, sve moguće borbe sam isprobala, ali da ne širimo priču, slažem se sa Vanjom, hvala ti na javljanju. Idemo dalje. Pivo, hoćemo dalje pivo. Ovo smo pivo odgovorili. Pivač šteka. Zašto mi anske jagode slabo rastu? Zato što oni generalno slabo rastu. U pitanju su biljke koje su divovi, a koje su na početku kao i prave indijanke jogunaste, koje su spore, koje su male. Ovolitske anske jagode ja znam da sadim. Ne idu dalje, samo stano tu, ali kad se dočepaju prva modela rastu. Ne brini se, to je normalno za njih. Idemo dalje. Jel mogu krompir na travi da posadim, imam posušenu sredinu? To je Luka pitao, pitanje sam već odgovorila. Jao, pivo. Štekaš pivo. Dobroveče, ja sam Biljin zec iz bašte. Ja imam, moji zečevi, to uopšte nisu zeke. Disneyevi junaci su šarmantni samo na crtanim filmu, to su ogromni zečevi. Čime prskati jagode? Lisna baš, pa dobro, mislim, za lisnu baš insekticid od maslačka može da bude funkcionalan, lovorov list, insekticid od gorkog pelina, tako da savjetujem, a možeš samo da ih ispereš vodom. Legla puže, ima puža golača i onih sitnih kupusara, pa mislim kada su puževi u pitanju zaista savjetujem da shvatite da je borba s mekušcima, borba s mekušcima, tako da mislim tu treba samo da budete uporni i sve vas vraćam uvek na tribinu koje su ključne, 2 tribine o puževima, zato što tu možete da vidite borkinje koje su se izborile s puževima. Ja imam punu baštu puževa, što je sasvim normalno, dakle oni su deo moje bašte i kao što vidite postoje rupice na biljkama i onda imate silne one hejtere koji ja to ne bi jela, ja vidi rupice, ja vidi ovo, ali svi oni učestvuju u tome da moje biljke budu zdravije, znam da to nije uteha kada su u pitanju jagode, već samo pokušavam da kažem da
je da ta rešenja koje su dale žene u tim tribinama trebaju da se primene. Ja ništa od tih modela ne primenjujem, mada, evo, sutra ću pokazati za sve vas koji sadite biljke, da treba ipak biljka kad imate puno puževa, naročito Španjolce, da bude zaštićena. Dakle, upućujem te na tribine. Idemo dalje. Hvala na svemu što radiš. Imam pitanje, posadila sam krompir mešano 3-2-1, ali pomešala u glavi s batatom. Isekla i posadila deo blizu klice. Ma ne vidim da si nešto loše ovde uradila. Ovo je sve u redu. Ne vidim problem, ti si dobro uradila. Idemo dalje. Zanima me da li će izdržati moje sadnice paradajza paprike bez pikiranja, dosta su guste. Pa ja bih voljela to da vidim, pošto ne mogu da vidim, sigurno će izdržati, jer eto i moje su paprike guste, tako da ako je nešto gušće, samo pojačaj zalivanje i eventualno dohranu. Idemo dalje. Da li nije kasno da se poseje grašak? Ništa nije kasno, pričala sam o tome. Do 15. maja se sve seje. Mi smo otvorili vrata za baštovanstvo, posadili smo 2 gredice, rano prolećne zone koje smo dobili od tebe na poklon, niče ruko, divno, ovo je povratna reakcija, hvala ti. Idemo dalje. Sad smo rešili krompir, 1 gredicu da probamo, hvala ti na motivaciji, velikom znanju koje nesebično pružaš, pravi si majstor. Koliko često treba koristiti aktivator i da zalivam? Samo jednom se koristi aktivator, to je sasvim dovoljno ako je seno, a zaliva se krompir jednom nedeljno, rano prolećne gredice jednom u 3 dana, mislim, zato što su one opet imaju plitak koren i rano prolećne gredice zapravo imaju kulturu za brzi uzgoj koji imaju brzu vegetaciju. Idemo dalje. Pozdrav svima, moje pitanje, gde nabaviti seme večnog kupusa i drvolikog spanaća? Ja mislim da na sajtovima to može da se nađe. Ne mogu da te uputim, mislim ja sve i da znam koji je sajt, ne smem da ga reklamiram, tako da savjetujem samo da ukucaš i tražiš na sajtovima. Idemo dalje. Molim vas, kad treba da malčeramo crni i beli luk, meni je luk porastao, pa kada dosegne nekih 30 cm radimo prvo malčiranje. Idemo dalje. Da li saksije prekrijem najlonom? Aha, to smo odgovorili. Odgovorili smo pivovu. Idemo dalje. Eto, on pomeša pitanje, posle ja dugo odgovaram. Dobroveče, imam problem sa vranama, sve su mi iskopale gnjezde i pole seme klice, danas pokrila mrežama, imali samo mreža, ništa drugo. Recimo imamo baštovane kojima su vrane sve živo iščupaju jer su koristili setvene trake i onda kada viri bela traka oni odmah reaguju, misle da su crvi. Možda ako bi se, ne znam, pretpostavljam da je setva negde u zemlji, ako bi se odmah malčiralo, da one to ne vide, da se proba tako, ili da se postavi mreža. Idemo dalje. Da li saksije prekrijem? Ovo pivo 3. put jedno isto pitanje. Jao, nije tačno, to nije tačno isto pitanje. Aha, Sani, vrati, izvini, možda je do mene. Jeste, nije, do tebe je. Ovo je pitanje, pošto vidim ja ime i sve. Da li je poletela lukova muva? Nije. Pa gledala sam jutros, napopao je Jorgovan, oko 1. aprila će već poleteti. Tako da, malo je hladnije sada za nju vani, ide nam ovaj hladan talas i to će nam pomoći da vi produži vreme, ali već od 1. aprila bit će sigurno u letu. Idemo dalje. Ja tek danas posejala grašak, čudo Amerike, sutra ću semenkice u direktnu sadnju, nadam se da će nešto stići, kasnim ceo mesec, nisam imala seno, ja sam iz Beograda, ništa ne kasniš. Mi sejemo, ja sutra sejem bob. To je puno boba. Veliki zagraj za bilju, evo ga, i za ostale baštovane kupila sam seme boranije, ali piše da je tretiran nekim otrovim, zanima da li mogu da je posadim u saksiju. Možeš da je posadiš, samo isperi vodom. Idemo dalje.
Vezano za krompir, sad kad je posađen i na njemu sloj sena, kada se opet zagrće, a tek kad nikne se zagrće, može sveži otkos, ne mora da bude prosuženi, kada nikne krompir, pa nekih 20 centimetara, tada se radi prvo zagrtanje, bilo šta što imaš. Idemo dalje. Ja sam divna. Pa evo, malopre sam uputila na tribinu, jer skrenuli su mi pažnju da ipak upućujem na linkove gde su objašnjene teme neke opširno, jer imamo 2 tribine u Puževima koje su zaista dobre i daju mnogo odgovora na vaša pitanja. Tako da, eto, savjetujem da se to pogleda. Idemo dalje, mada i u nedeljniku smo slali, odnosno postavili smo one tabele koje je naša Nada Radenić, Nadin Kutak, sakupljala i to je postavljeno i u nedeljniku više puta, pa smo javno na Instagram objavljivali ono kao metode borbe protiv puševa, ali evo, može da se ide ono što vam je dostupno. Ja sam sama, hvala ti, pa baš si divna. Eto, pivo hvala, vidiš pivo? Hvala. A on me požuruje. Htela sam da vas pitam, semenski paradajz, paprike i krastavce, koja temperatura mora biti, pa nekih minimum 15 stepeni. Morali sobna oko 15-16 stepeni napolje. Pa ovako, ako je vani toplo, više od 13 stepeni, savjetujem da presada da ide van i da vani klija, jer sve što klija vani i otvori svoje seme na vanjskoj temperaturi, će biti mnogo otpornije. Tako da, eto, savjetujem da to bude vani, optimalna temperatura 15 stepeni. Idemo dalje. Evo, okačio je piva Sistem otporno od puževa, imate u komentaru link. Možemo iskoristiti mrtvu koprivu za gnojivo? Da. Tekuće biljno đubrivo na bazi kalijuma, 1 kg, 10 litara vode, fermentacija, 10 do 15 dana, 1:10 sa vodom. Idemo dalje. Možete li reći kako da zaštitim rotkvice koje uveliko se razvijaju, nešto ih jede na pola, i to po pola rotkvice, u našoj okolini nema nijednog. Pa i ne jedu ih slepokuče i voloharice, jedu ih skočibube. Tako da savjetujem da pogledaš epizodu šta mi to buši krompir i batat. Tu sam dala rešenja za skočibube. Idemo dalje. Da li kabasti sloj mogu krupnije divlje biljke? Naravno, mogu. One se i preporučuju. Idemo dalje. Ja moram da pohvalim svoj grašak koji je posio u novembru u Gredicu. Ja hvalim tvoj grašak, jer većina je izgubila grašak iz novembra, a ti nisi. Tako da svaka čast, bravo za tebe. Idemo dalje. Pa ne mogu ni to da preporučim, Prvi vrtni centar ili neka apoteka, mislim, semena su. Imamo epizodu Vodič za početnike kako izabrati semena, stare sorte ili hibridi, tako se nešto zove epizoda, ja mislim. Tako da bilo gde, vrtni centar ili poljoprivredna apoteka. Idemo dalje. Samo nemojte na sajtove da idete, nemate nikakve potrebe, jer tamo se nalaze semena koje su prepakovana, mislim, nećete naći ništa posebno. Želim da vam pošaljem crne rukavice. Jao! Kako je lepo! Pa baš sam sad dirnuta ovim. Baš sam dirnuta zaista, zato što ja koristim rukavice i vunene i svilene i moram da kažem da sam skoro dobila rukavice sa venčanja jedne bake koja je to meni poslala zajedno sa nekim semenima i to su one crne rukavice koje sam skoro koristila na snimanju i bele, i crne i bele. Tako da ja sam dirnuta sad ovim, zaista. Eto, mislim, ne znam sad kako to može do mene da dođe preko granice i kako to sve ide, ali kao da, mislim, baš ste me dirnuli sad, baš si me dirnula. Eto. Hvala ti puno. Idemo dalje. Pojavljam se zelene lisne vaše na paradajzu, treseta mušica.
Presada je u dobrom stanju, stavljam pepeo po zemlji, šta da radim s vašima? Pa isperi ih vodom, ja sam to malo pre rekla. Uzmeš i ispereš presadu. Samo okreneš nekako, uzmeš tuš i ispereš presadu od lisnih vaši. Idemo dalje. Tek danas sam stavila gredicu po upustvima, priručnik za početnike. Da li kasno da sejemo rano prolećnu sezonu? Nije kasno, odgovorila sam do 15. maja. Da li sve one kulture koje su u baštama sade u paru, tako sade? Ne. Ne sade se tako zato što ako imamo u balkon biobašti ili solitarno, umesto krompira sa visokom boranijom u saksiji, šta bi moglo? Krompir imam u bašti, pa mislim može sve. Visoka boranija, mogu paprike, može kupus, može cvetla, tako da može sve, mislim, nema tu ograničanja nekog za tu kombinaciju, ali ovako ne sade se u paru, to zavisi od toga šta je u saksiji. Ako je u saksiji jaka kombinacija, onda ne može to da izdrži sve, recimo imaš kupus, blitvu, cveklu, svašta u toj saksiji, mrkvu i paradajz u paru, to ne može, neće se dobiti rezultati, tako da to sve zavisi šta je. Uglavnom, generalno za balkon, to sam pisala i u nedeljniku sada, savjetujem solitarnu sadnju. Idemo dalje. Prošle godine sam kao početnik prvi put u životu sam uzgojila krompir i iz mog skromnog iskustva mogu da kažem da Agrija nije baš pogodna sorta za ovaj način uzgoja, posebno ne za 4. turnus, pa ja imam jako dobro iskustvo sa Agrijom, moram da kažem čak najbolje. I svi oni vrhunski rezultati koje sam dobila sam iz Agrije. I berba za novu godinu je iz Agrije, tako da to zavisi od ličnog iskustva. Recimo, ja sam Agriju posadila onako prilično puno, jer, kažem, od svih tih belih sorti, ona mi je dala vrhunski rezultat. Ona zaista da one krupne, bele komade. Tako da, eto, možda nisi dovoljno zalivala, eto, možda to u pitanju. Veliki pozdrav iz Užica, 2 godine imam biobaštu, po vašim savjetima, jedini problem je da nabavim zemlju, jer mi ceo prostor u permomodelima. Pa ne znam, možeš da koristiš samo supstrat koji se kupuje, eto, to je možda zamena za zemlju. Idemo dalje. Da li mogu da napravim sada napravim, naravno možeš, iako ima list, i sa listom se pravi vrvni sok. Krastavec tikvice imaju po 2 velika lista, šta da radim sa njima i kada da sejem krastavac? Pa ja ne znam, ovo je verovatno primorje. Vi presađujete krastavac od 1.4. Tako da, ako su dobri uslovi, rekla sam na početku, treba pogledati prognozu i onda se ubacuju ti krastavci. Ako je kontinent, onda je prerano. Onda savjetujem da se uzgaja na terasi. Sunčani potok se za kontinent 10. aprila ubacuje. Nisi napisala klimatsku zonu, pa dajem sve. Htela sam da vas pitam, seme krastavac, paradajz, paprika, da li mora biti temperatura veća od... To je malo pre sam odgovorila na ovo pitanje, ne mora do 15 stepeni, samo vlaga i 15 stepeni. Idemo dalje. Ako želim da sačuvam lučicu u frižideru, da li ih stavljam u kesu sa zatvaračem? Može, ali kesa mora da bude izbušena. Znači, ne treba da ostaju u mrežici, jer će vrlo brzo razviti one zelene izdanke i onda će se upetljati u mrežicu. Znači, moraju se izvaditi iz mrežice, da se stave u zip kesu, ali mora zip kesa da bude izbušena, jer će inače istrunuti. Idem dalje. Nisam imala seno, pa sam napravila 2 permomodela sa slamom, zalila aktivatorom, sadnjeću kad prikupim semena. Pitanje je kad opet da zalim sa aktivatorom. Kada opet? Pa možeš nakon setve, u pitanju je slama. Nakon setve. Još jednom i onda nakon 10 dana još jednom. Idemo dalje. Imam gredicu na kojoj sam u jesen nabacala puno lišća, koprive i bacala otpad od povrća i piljevine, međutim lišće se nije razgradilo. Neće se ni razgraditi, lišće ima jako loš cen odnos. Da, možeš na to da staviš seno. Ne treba očekivati da se lišće razgradilo, samo to kažem. Idemo dalje. 67 pitanja.
Pozdrav svima, ima svoje stajsko đubrivo u koje se nalaze kalifornijske gliste. Moram li tu zemlju presejavati? Ne moraš da presejavaš. Idemo dalje. Da li sam zakasnila prskanje vinove loze crvenim uljem? Crveno ulje nije tema, veliki sam protivnik crvenog ulja, tako da nikakva hemija ovde ne dolazi u obzir, ali nisi zakasnila za prskanje juhom od preslice. Idemo dalje. Šaljem poljubac svima, pitanje da li aktivator smeta za biljke? Ne smeta, čak i poželjan. Idemo dalje. Pozdrav draga Biljo, da li da se sa krompirom sadjem na ledinje može posijati i kukuruz i ćerac, samo da ostavi meso uz njih? Da, može i on se uzgaja na ledini odlično. Idemo dalje. Hvala tebi. Zanima me kako se rešiti mrava, bukvalno u svakoj leji su napravili mravinjak i kako rešiti problem puževa u permomodelima. Pa o puževima sam već dala više odgovora, a kada su pitanje mrava imamo kratki video kako se rešiti mrava, pa savjetujem eto da to pogledaš. Idemo dalje. Da li se oko permomodela gde je krompir može staviti kukuruz oko celog permomodela i uz njega visoki? Da, može, i to je bilo pitanje malo pre, može, to je odlična kombinacija i danas je izašla epizoda na tu temu. Prošle sam godine za prvi put u mom životu uzgojila krompir, na moju veliku radost, zadovoljstvo, nisam zapazila baš sve tu, nisam, vrati mi nazad. Ne možete više postavljati pitanja, vrati mi pitanje. Prethodno. Pivo, vrati mi pitanje. Sad se pivo ukočio. Ajde vidimo dalje dok se on vrati. Nisam, pa baš sve turnuse, znači nije postavila sve turnuse, ali iz mog skromnog iskustva mislim da Agrija nije baš, malo pre sam odgovorila na to pitanje, pa malo pre sam rekla, mislim, meni se Agrija pokazala kao najbolja, čak bolja od ranih sorti, ali eto, ti imaš loše iskustvo, pa joj daj šansu još jedne godine. Idemo dalje. Ovo je naša Slađana. Dobro večer, veliki pozdrav, da li može nešto o nezi borovnica? Pa nemaju nikakvu posebnu negu, osim što mora ekstra kiselo da se postigne, znači da se malčira tim borovim iglicama, zaliva eventualno kafom. Ne mislim da joj skuvate kafu, nego mislim talog kafe da se iskoristi. To imamo kao kratki video na kanalu i obavezno zalivanje isključivo kišnicom. I to je sve što se tiče toga. Ne trebaju tretmani nikakvi za borovnicu. Idemo dalje. Možemo dalje. Imamo samo 2 gredice i 3 kruga od prečnika 1 metar. Ne želim luk, osim za mladu berbu. Da li može tako? Naravno da može. Naravno da može. Bez, samo to. Može. Idemo dalje. Da li je dobro da se sadi bosiljak i paradajz? Ovo je na makedonskom. Ja ne razumem baš najbolje. Da li je dobro da se sadi zajedno bosiljak i paradajz? Nisam baš razumela najbolje, treba mi prevod za ovo. Jer su inače bosiljak i paradajz dobra kombinacija. Ako neko može da mi prevede, bilo bi odlično. Ajde, idemo dalje. Sada želim zapaziti... Sva 4 turnusa nabavila sam belina i korina. To je naša Slađana, ok. Belina i korina, višak semena treba da čuvam u frižideru. Da li sam dobro shvatila da uzgoj krompira moram birati rane i sve? Da. Pa mislim, oni su pokazali najbolje rezultate zato što brzo daju rezultate i brzo daju onaj mladi krompir. Može se posaditi dezire, ali će se jako dugo čekati rezultate, jer generalno kada sadimo u permomodelima, permomodeli kasnije daju rezultate u odnosu na zemljane gredice, a ranim sortama izbegavamo probleme, plamenjača, udr zlatica i tako. Odlične se sorte izabrale. Idemo dalje. Permomodel od prošle godine sad je prilično nizak, bojim se da njegov rub nije dovoljno dubok za relativno plitki koren.
Pa mislim, to nema nikakve veze s tim da li je on nizak, ima veze s tim kako je on uhranjen, jer kukuruz se seje i na travi. Kukuruz sejem najviše tako što stavim šaku mešavine na ledinu, na njega stavim seme kukuruza, preko toga stavim travu. Kada nikne kukuruz, samo nadograđujem travom. Dakle, on nema ništa ispod osim ledine i odlične rezultate ima. Znači, to samo zavisi od toga koliko je dobro uhranjen, a kukuruz ima jak koren, pa će on svakako da probije permamodel. Tako da ne treba to da te brine. Idemo dalje. Kada sklonim RPZ, jel pravim nove tunele? Ne. Sadiš u njih. Suština je da uložiš vreme i da u njih posadiš dalje smenu kultura. Luka naš ponovo pita. Idemo dalje. Draga Bilja, imam projekat 18 primarije, nemam decembarski rasadnik. Da li je moguće sada štitarke? Da, radiš direktnu setvu. Mrkva se sejala analiza 6, ali nije nikla, zalivanje je problem, pa daje šansu ili ponovo obavi setvu, zato što nekada nije problem mrkva, nekada su problem puževi koji su vrlo prisutni svuda, posebno na primariju, tako da obrati pažnju na njih, izađi noć s lampom da vidiš da li ih ima, ali jako je važno da, mislim, sadnice se mogu i kupiti na kraju krajeva, jer mi sve savete koje dajem kako biste imali jeftiniju proizvodnju, mnogo jeftinije da sam proizvedeš sadnica, ali sadnice za prvu sezonu se mogu kupiti. Znači, proveri puževe i ponovi setvu mrkve. Idemo dalje. Zbunjuje me kad kažeš da u MPM trava ne treba da nas brine, jer nas špiljke rastu na zemlju, to mi je jasno, ali mi nije jasno kad je u pitanju. Pa oni svakako nisu u situaciji u kojoj su konkurentni jedni drugima, jer i u tim podzemnim permamodelima naše biljke su na neki način u gnezdima, dakle one su izolovane od ostatka. Podzemni permamodeli u principu nisu pod takvim agresivnim uticajem trava, a postoje epizoda 6 tipova permamodela, pa pogledaj, jer zavisnosti od toga ko je tvoj tip permamodela se dešava da tvoj podzemni permamodel nije adekvatan toj samoodrživosti u odnosu na divlje biljke, generalno samoodrživosti i da mora ponovo da se uslovi na neki način. Tako da, znaš, kada su u pitanju podzemni permamodeli, njih mogu da ugroze u nekakvim okvirima divlje biljke ukoliko ne prepoznamo kom tipu je naš permamodel. Navešću ti primjer, da ne govorim uopšteno. Ako je tvoj permamodel potpuno zauzet divljim biljkama, recimo pirevinom, ti ne možeš da sadiš u njega, ti njega moraš da uslojiš, kao što to pokazujem tamo, da ga pokosiš, ponovo staviš malo stajnjaka, seno i uslojavaš ga dalje. Znači, permamodeli koji su potpuno, kako bih rekla, humificirani, oni nemaju u sebi nešto što bi ugrožavalo naše biljke. Najveći deo tih permamodela u kojima ja i dalje pravim gnezda i tunele zbog snimanja je takav. Oni su potpuno oslobođeni i njih divlje biljke ne ugrožavaju. Generalno divlje biljke ne ugrožavaju naše biljke. To su naši resursi koji kada rastu iznad i nisu konkurentni u odnosu na ostale biljke. Zaista kada su održavanje permamodela, postoji jedna epizoda u okviru zimske bašte, gde sam ja baš pokazala održavanje zimske bašte i pokazala permamodel koji je bio pod pirevinom i ta pirevina je rasla zajedno sa mojim kultivisanim biljkama do onog trenutka kada su one preuzele permamodel. Znači, nekako se biljke tu dogovore. Idemo dalje. Ostrogu, pa redovnom košnjom, maočerkama, samo to. Idemo dalje. Jedan permamodel sam uslojila lišćem, gornji sloj slamom, a koji aktivator koristi tom kom razmaku. Pa mislim, gornji sloj je slama, bitno da ti je
lišće unutra, lišće svakako ima jako loš CN odnos, ali opet se brže razgrađuje od slame. S obzirom da se iskoristila lišće i slamu, koji za svoju razgradnju koriste azot, jako je bitno da koristiš tekuće biljno đubrivo na bazi azota i to koristit ćeš ga na 10 do 15 dana. Jako je bitno da se koristi znači intenzivno 10 do 15 dana, nije ovde aktivator koji ćeš staviti 3 puta i da je to gotovo, jer imaš jedan i drugi element koji su zapravo u jako lošem CN odnosu. Tako da eto, na 15 dana ti je optimalno tekuće biljno đubrivo na bazi azota. Idemo dalje. Kako smenjuje biljke po vremenskim zonama? Imamo turnuse različitih biljaka, to je kultura. Ovo pitanje nisam razumela. Kako smenjuje biljke po vremenskim zonama? Mi imamo zone u bašti, ranoprolećnu, tu je urađena smena kultura u svakom projektu. Tako da, eto, možda nisam najbolje razumela, pa mi pojasni pitanje. Idemo dalje. Možete li nam reći koji crni luk je najbolje za sadnju da ne trune, iz presade šta je najbolje da napreduje, paprika, paradajz i krastavac? Pa, crni luk, bilo koji žuti, je manje sklon truleži. Aha, šta je najbolje da napreduje presada? Pa vrbin sok. Po meni je vrbin sok idealan za ishranu, nije mi baš jasan koncept pitanja, a bilo koja žuta sorta manje trune u skladištu. Hvala, idemo dalje. Dobro večer, da li umesto piljevine preko krompira može da se stavi šuška? Može, ali nije potrebno ništa da se stavlja. Ja uvek stavljam ono što imam da iskoristim kao resurs i to je ovde ključno. Dakle, ako imate resurs, iskoristit ćete ga, ako nemate resurs, radite bez resursa. Može to da se iskoristi. Kupila sam stajnjak pre 5 meseci, da je to dovoljno star, jeste, može da se koristi. Ti si malo pre rekla da te zbunjuje ovo pitanje i da ne znaš da li si u problemu. Zapravo je tvoj stajnjak, primetila sam tvoje pitanje, to je u redu. U redu je to. Idemo dalje. Posejala sam luk vlasac u saksiju, ubrzo je, pa takav je vlasac, ne, vlasac je vrlo osetljiv, njega treba zapravo na početku zaštititi, staviti ga možda iza neke onako, kako bih rekla, veće biljke u neki poluhlad. Ako se dočepa sunca kao mali, on je odmah polegao, samo ponovi setvu i radi setvu direktno u bašti. Da li suvi šaš dobar malči permamodele? Da, jeste, može. Idemo dalje. Meni je nečiji pas već više puta ušao u baštu, raskopao permamodele, povadio šta da radim, pa razgovaraj sa vlasnikom psa, jer pas ulazi i traži nešto, traži voloharice, on nanjuši nešto unutra, recimo, postoje onako epizoda u kojoj kako odbiti mačke, to je snimljeno zbog mačke jer ima 13 mačaka i zaista moje mačke su fino vaspitane sada i nijedno ulazi u baštu, ulazi samo Svetko i on uglavnom spava, ostale mačke povremeno uđu, ali nijedna se ne zadržava dugo, zato što sam ja ozbiljno vaspitne metode primenila i sad imamo epizodu kako odbiti mačke, one mogu i može to da se primeni i na pse. Mislim, pas je problem zato što ti raskopa sve to kao i bilo koja životinja i to je nešto što na kraju naruši crvena metla. Imam crvenu metlu stvarno, zato što sam jurila mačke, crvenu metlu. Ne, ja mačke zaista volim. Moje mačke su, ja njih zovem princeze krmad. Dakle, oni su moja divna mačja krmad koja, živi, carski u odnosu na sve i mislim da su one onako prilično ohole u odnosu na mačke seoske, jer imaju sve, imaju izobilje, jako su razmažene, debele su mačke u odnosu na seoske i onda se ja stalno šalim s pivom, snimam u moje mačke i kažem, jel tako da su moje mačke, znate ono kad dođe komšijska mačka da jede kod mene, ja uzmem telefon da snimim pivi, da on vidi kako su moje mačke
uhranjen u odnosu na komšijsku mačku. Eto, neko bi rekao mi se bavimo ozbiljnim temama, tako da samo treba neko da uđe u naš chat, sad ću da vas nasmejem. Tako naš chat, recimo Piva treba da prespava negde, a ja onda njemu pišem kako ima duhova i stalno pričam o tome da li si ti čuo duhove, kakvi su tvoji duhovi, i onda mi se dopisujemo o duhovima i ja u jednom trenutku njemu kažem, šta ti misliš kad bi neko ušao u naš chat? Sada je rekao, vidi ovo dvoje ozbiljnih vode veliku platformu, a o čemu se dopisujem. Dobro, uglavnom imamo slika moje debele mačke i on zna za crvenu metlu, svi znaju za crvenu metlu, jer vaspitne metode kod mačaka su vrlo bitne. Zapravo, ona vas gleda u oči, a vi morate da joj pokažete ko je gazda tu. Sad, ti ne možeš to da rešiš sa psom, ali možeš da odeš kod vlasnika i da zarežiš ozbiljno i da kažeš da veže svog psa, jer po zakonu njegov pas ne sme da se šeta okolo. Eto, mislim, to nije ništa loše, već je dobro i za psa, jer jednog dana može da ti pukne film i da i ti nabaviš crveno metlo. Još jedno pitanje, da li se korijander obnavlja kao peršun posle šišanja? Da, idemo dalje. Ali brže procveta od pršuna. Da li na prvom modelu može da se stavi sistem kap po kap? Ako može, kad se sistem postavlja, onda kada se uslovi permamodel. Da li treba da je, znači ovako, postaviš sistem kap po kap kada usložiš permamodel i posle toga kada nadograđuješ senom, ostaje ti sistem unutra i to nije nikakav problem. Idemo dalje. Lep pozdrav, prvi put sam posadila krompir u plastičnim gajbicama, slama, supstrat, mešavina, trava, koliko često treba zalivati i tak po gajbici, koja je količina vode po gajbici, pa jednom u 3 dana, pa recimo 3 litre po gajbici. Eto, idemo dalje. Poštovani, molim vas, recite mi da li je baš potrebno pikirati sadnice paprike paradajza, naime presada paradajza je velika, ne treba da se pikira, 10 cm je vrlo dobro drži za sada, te bi presadu direktno sadila u vrt, ne treba se pikira, o tome sam pričala, ja ne pikiram ništa. Nadam se da vi koji slušate ovaj live izuzetno cenite to što čitam svako pitanje, jer to mi dodatno oduzima glas. Pozdrav, kako zadržavati vlagu, duže vlagu u PM, sve niklo, ali se gnezda i tuneli jako brzo osuši, kada je vetar pogotovo, imali ste neko rešenje? Pa ne, ovako, mislim da je to jedan efekat koji daje lažan prikaz, jer permamodeli zapravo stalno mislite da njima treba puno vode, zato što je to seno, jer kada zalijete zemlju, vi vidite da je zemlja mokra, a kada zalivate permamodele, vi to ne vidite, ali seno kada upije vodu postaje teško, recimo moje seno je 1 dan bilo na kiši i ne mogu da dignem tu slamu, dakle seno upija vlagu. I oni su kao sunđeri koji doziraju vlagu i sa tom drenažom vaše biljke nisu ugrožene, jer su uvek u dovoljnoj količini vlage, nikada preterano, i tako da morate se osloboditi tog efekta da su oni uvek suvi. Sad ta mešavina može da bude suva, zato što nekada postoji taj suvi supstrat koji se koristi ili, ne znam, ako se koristi mešavina u kojoj ima malo više gline i nju treba zalivati. Permamodeli nisu tu nešto mnogo upitni, tako da njih treba onako malo češće zalivati, recimo jednom u 3 dana, rano prolećna zona bi trebala da se zalije. Tako da eto, dok ne niknu biljke i kada sve to živi, malo će biti drugačiji efekat. Idemo dalje. Pa rešenje, moram da se vratim, rešenje je sistem kap po kap ili prskalice. Posejala bi veliku količinu korijandera, da li može kao monokultura, može i uz krompir, može i uz paradajz, recimo odlična je kombinacija korijander i jedno i drugo, samo što će krompir da ti obori, padne preko korijandera, a paradajz neće. Negde grešim kada je paradajz paprika u pitanju, bujna masa, malo ploda, paprika cveta, ali malo plodova. Pa da li si orezivala paradajz, da li si orezivala paprike, nije previše stajnjaka, to nije.
Da može biti previše stajnjaka, da, u pravu si, zato što bujna masa, sad sam pročitala, ali da li si orezivala tu bujnu masu? Jer ako se ostavi bujna masa, onda ostane samo masa, kasne plodovi. Tako da orezivanje paradajza je ovde bitno i orezivanje paprika je takođe bitno. Tako da moguće da to nisi uradila. Idemo dalje. Oko Ditmara i onda se čini mi se rekli da se futoški kupus sada seje u aprilu, maju prebacio i sada je moje pitanje da li futoški kupus za kiseljenje može, nije blan. Zašto blan? Može i za kiseljenje, da. Futoški kupus je zapravo univerzalni kupus i ako, mislim, najlakše se nabavlja seme, može i u ranoj setvi i u kasnoj setvi. Idemo dalje. Draga naša, za budući projekat imam jedno pitanje, da li mogu napraviti permamodel uziknutim gredicama, 4x1 dubine 50 na nekih 50, to je bilo pitanje, ovo je bilo pitanje, baguješ, baguješ. Ali ne možeš mi mozak, da, ništa. Ljudi postavljaju 2 puta pitanje isto. Ne, nije tačno. Jeste tačno. No, ovdje piše 2 puta isto pitanje. Nije tačno, ti baguješ. Ja mogu krompir da posadim, vidi ja sam orna, kao leptirić. Jel mogu krompir da posadim na već prosušen, da, možeš, i ovo pitanje je bilo. Ajmo dalje. Beskrajna podrška, iskreno divljenje, predanom radu. Hvala ti. Jedna. Draga Biljana, prerase su mi klice na krompiru, izušile se i stanjile, ne znam šta sa njima. Pa tako ćeš da sadiš, nemoj gde skidaš, sadimo krompir. Kakvo skidanje? Samo položi klice i sadi krompir. Ništa, nema veze što su se izdužile. Biće to brzi krompir. Nakon što se izvadi krompir na travi, da li ostatka uslojevamo PM ili organski ostatak premeštamo drugim? Pa to zavisi od toga šta ti je potrebno tu. Recimo, ono što je najpraktičnije kada se izvadi krompir na travi, da se sve to uzme, a da se na tom mestu ponovo posadi krompir na travi. Recimo, sad posadiš krompir na travi i taj krompir izvadiš tamo negde u julu, avgustu. Tada idemo sa jesenjom zonom. Jesenja zona podrazumeva novu sadnju krompira. Sve uzmeš za jesenju zonu, posadiš sve moguće, idemo jesenji brzi uzgoj, rotkvalent, sadnice, julski, majski rasadnik, a tu na mestu gde je krompir bio, ponovo posadiš krompir na travi. To je najpraktičnije. Idemo dalje. Pričam 2 sata 51 minuta. Da li uopće uno može se upotrebiti za malčiranje? Ne. Može u kombinaciji sa senom, umesto sena ne. Kombinuje se sa senom recimo uz stajnjak ili kao kabasti sloj. Idemo dalje. Zanima u vezi paradajza, bio sam ih posadio u veću sakciju i odradio sam pikiranje jer su baš gusto i presadio sam ih u manje saksije za sadnje. Počeli su da se savijaju, verovatno ih nisi duboko posadio, ali ako se savijaju i padaju sa strane, to je sasvim normalno, zato što paradajz ode u visinu i samo padne sa strane i onda mi onako stavljamo nekakve čačkalice, nešto, vezujemo ga, ali to nije problem. Znači, to ti nije problem. Ne mora da bude onako uzvišena sadnica. Verovatno se malo pliće pikirao, ali to nije problem. Idemo dalje. Izgleda da ignorišete pitanje, dokle da ih čekam, ja sam odgovorila na ovo pitanje, ja nisam ignorisala ovo pitanje. Da li da čekam da voće skroz procveta pa da prskam? Da, ja sam odgovorila da. Znači, vrati mi pitanje. Znači, ne ignorišem pitanje, ti nisi čula odgovor. Voće ćeš prskati tek kad procveta, a mala pomoć od odbrane popca uputila sam te na kratki video, jer u pitanju su rovci. Dakle, imaš kratki video kako se odbraniti od rovaca. Tako da ti si dobila odmah odgovor na to pitanje, pogledaj malo unapred. Idemo dalje. Kako će mi čeri paradajz uspeće normalno u saksiji? Čeri paradajz se idealno uzgaja u saksiji.
Imam projekat bašte od 18 permamodela, šta bih mogla posaditi u gredicama umesto krompira? Pa možeš sve da posadiš, recimo tikvice, u jednom paprike, u jednom nisku boraniju, eto, možeš i patliđane, mislim nemaš tu nikakvog ograničenja. Idemo dalje. Dobro večer, pozdrav iz Dalmacije, je li kasno za setvu cvekle i da li se može uzgojiti kikiriki u permamodelima? Nije kasno i može se uzgojiti kikiriki, imamo čak i neki kratki video na temu kikirikija. Uzgaja se na mestu gde je krompir. Idemo dalje. Šta mogu saditi umesto graška iz ovog priručnika za početnike? Bob, slanutak, kasnije visoku nisku boraniju, ali oni idu kasnije. Od mrkve, mladog luka, s druge strane špinata umesto graška, do mrkve, mladog luka, s druge strane to je ovaj vodič za početnike koji ja ga nemam pred sobom, tako da umesto mrkve zapravo to je glavna kultura, mladi luk, spanać i salate, to su predkulture, tako da ti možeš da sadiš glavne kulture, ono što ti ide kao smena kultura. Ako ne želiš mrkvu, možeš bilo šta, cveklu, umesto nje mrkva je ovde glavna kultura, prazi luk, blitvu na tom mestu, a kao što sam rekla, mladi luk, spanać i salata su predkulture, čuvare mesta glavnim kulturama, pa samo njih preskoči i ubaci glavne kulture. Idemo dalje. Posada sa peršom u mokru krpu, divno je nikao, sipala sam moj supstrat u istu posudu, zelenje divno raste, šta ću, pa mislim presadi ga u baštu, a može i ostati u samoj saksiji. Mislim da bi bilo dobro i da ostane u samoj saksiji. Idemo dalje. Radi se o malim crnim paucima, oni nisu opasni. Ti mali crni pauci učestvuju u procesu humifikacije, ne napadaju biljke, ne napadaju ljude i samo treba da se raduješ što su unutra, tako da, mislim, kada usele u permamodel, oni su ključni i u odbrani permamodela od puževa i u humifikaciji. Imamo 10 permamodela i progled 18 gredica. Hvala, ja sam kraljica. Rešili smo to, zato što nije mi bilo jasno o kom se pauku radi. Molim vas, pošto želim krenuti sa vašim načinom uzgoja, da li sam dobro shvatila da početak setve ne treba biti sada u proleće, već ne. Početak setve je sada, ali ti možeš da kreneš onda kada si spremna, jer suština ovog programa jeste da ne postoji ograničenje, što znači da ti možeš sada da kreneš, ako nisi spremna da kreneš sada, možeš da kreneš u maju. Ako nisi spremna da kreneš u maju, onda ćeš krenuti u junu i u julu. Mislim, jun je problematičan samo zato što ako nemaš sadnica, mislim, jednostavno teško ih nabavljaš, ali možeš i u junu da kreneš. Znači, nema nekog ograničenja sad kada je u pitanju početak kretanja. Ajde, idemo dalje. Molim vas, kada treba močirati luk, ovo je pitanje bilo, 30 cm kada poraste, idemo dalje. Da li postoji rok za prolećni BU? Da, za kontinent 15.4. Idemo dalje. Mogu li da sadim salatu u tunelima? Da, možeš, ako ti je lakše. Idemo dalje. Je li mogu za sadnju krempirane trave da koristim slamu? Ovo pitanje je bilo, možeš, ali moraš da koristiš aktivator. Bilo je pitanje. Pa neće Piva da čita pitanja nakon 10:30. Evo, Biljke, da li može suvo lišće jablana za kabasti sloj podozgo? Može, naravno. Idemo dalje. Krompir u monokulturi. Sadimo uz korijander. Na primjer, neka druga sideratna biljka. Pa mislim, korijander nije sideratna biljka. Ili baš samo krompir, zbog puževa i zlatica. Na primjer, neka druga... Ne mora krompir da se sadi uz korijander. On može da se sadi, znači nije korijander jedina biljka koja se sadi uz krompir, čak mislim, on može vrlo malo sa strane kao odbrana,
suncokreti, neveni koji idu uz krompir, koji su odlični u sistemu odbrane. Da. Sad ću da radim vrlo zanimljivu kombinaciju s krompirom i kupusaricama i to će biti u jednoj od narednih epizoda. Tako da, eto, neven je tu vrlo bitan. Od kad možemo da koristimo grančice vrbe kao prehranu? Pa 7 puta se koriste jedne iste grančice. Postoji neka tabela dužine klijanja semena, vrlo moguće da postoji. Imamo različite tabele na našoj platformi, one nisu dostupne javno. Imamo i te neke brošure, PDF-ove o sortnim turnusima, postoje lekcije, predavanje o dužini vegetacije, a kada su pitanje sama semena, mislim da ne postoji onako transparentno izbačena, ali postoji epizoda zašto ti seme nije niklo. Da, postoji epizoda. Mislim da tu ima dosta informacija o dužini klijanja semena. Idemo dalje. Mene brine što sam na gredice stavila slamu, to sam našla. Pa ne, nije to problem. Slama se može koristiti, ali on ima jako loš cen odnos i mora se koristiti aktivator 3 puta. Znači, to će biti sasvim ok. Idemo dalje. Idemo dalje, imamo još pitanje. Posejala sam brokuli pre 3-4 nedelje, dosta izrastao i počinje da pada. Da li mogu da ga prebacim u baštu ili čekam određeno vreme? Pa čeka se 1.4. O tome sam na početku pričala. Idemo dalje. Hoćemo još pitanja, Pivo, ima još? A koja je najbolja odbrana letnjeg povrća, pored biodiverziteta, da li marčiranje može biti štetno zbog prerasta gljiva u plasteniku? Odbrana letnjeg povrća je dobar imunitet, uvek. Tako da, ako se dobro hrani povrće, to je ujedno i dobra odbrana, ali zavisno od toga od čega se biljke brane. Mislim, one mogu da budu napadnute od strane različitih predatora, ali mislim da je najbolja odbrana dobra kombinacija, jer ja nemam problema sa najezdama i svake godine sve manje koristim vremena uopšte u sistemu odbrane, zato što jedino zašto trošim vreme jeste snimanje, jer ja moram da vam pokažem kako se šta radi. Ukoliko se uradi dobra kombinacija, jer integralni sistem vam nije samo staviti neven i staviti nekakvo cveće sa strane. Ljudi pogrešno tumače integralne sisteme. Oni misle da je integralni sistem poslednjih 30 cm, mi to zovemo integralnim sistemima, ali to su tačke koje zaokružuju integralni sistem. Integralni sistem vam je cela kombinacija, jer svaka biljka tu je povrće, ali sastavni deo integralnog sistema. Paradajz je zaštićen od strane jedne kulture, a on ujedno štiti drugu kulturu. Dakle, taj međusobni suživot biljaka je ključan za njihov imunitet. Jer ako želite lako baštovanstvo, da kažem lakše baštovanstvo, jako je bitno da radite na tim kombinacijama. Tih kombinacija ima jako puno na našem kanalu. Dakle, svaka biljka mora da bude iskombinovana tako da učestvuje u sistemu, integralnom sistemu. Nijedna biljka, recimo, u tim projektima nije ubudale stavljena tu. Da li imaš Ne. Gljive su korisne, gljive nisu štetne, gljive su biljni internet. Tako da ne trebate da se borite protiv gljiva, jer sama gljiva je pokazatelj mnogih faktora. Jedan od toga jeste da su biljke međusobno povezane, a ta povezanost je ključna za biljni imunitet. Idemo dalje. Sadio sam jagodu, perma modele, 50-50, zemlja stanja, krenuo sam naglo da se suše nakon nedelju dana. Da, to je mnogo, 3:2:1 mešavina, jer to je previše stajnjaka za jagode. Idemo dalje. Divno ovo. Da li rikola koju sam posadila može u hlad ispod smokve, Beograd, da li može piljevina od oraha za šargarepu? Da, može i može piljevina. Može oba. Idemo dalje. Salata posejana u saksiji na terasi je prošla sve ledene talase, izgleda kao da se smrzla, sad je sasvim dobrina. Pa jeste! Da vidiš moje sadnice, mislim, one su ogromne.
svake sezone onako pomeram granice, ali mislim da je ovo najbolja presada ikad, zato što je najmanje me namučila. Idemo dalje. Beli luk mi u prvom modelu izagniju, u zemljoj gredici nije, tu je nikao, da li je možda permodel slabo aktivan, permodel slame, kontinent, pa ako je slame, vrlo moguće da je slabo aktivan, a možda je i plitko posađen, možda nije malčiran na vreme, kada je rečeno, jer svi smo morali da ga malčiramo, tako da eto, tu ima više razloga. Idemo dalje. Dobroveče, da li kukuruz može se posle 4 dana ranije? Može. Idemo dalje. Ima još pitanje? 26. Kraj. A šta je sa onih 26? Šta je sa onih 26? Pivo? Nema više, ovo je do 10, do 22 Aha, i do 30. 10 smo, Do aha, 22 okej. i 30. Dobro, samo da vidim šta pišu. Ova pitanja su već bila, samo da vidim. Da. Ovo su pitanja već bila, ovo 26. Nema više. To je to. O, pa Kraj. nema više, ovo su ponovljena pitanja, samo da Gotovo. vidim. Dobro, stigli smo do 11:05, ovo je bilo vrlo zanimljivo. Dobro smo se organizovali sada, bili smo efikasni. Preko 150 pitanja, mislim. Blizu 200. Pitanja. Odlično. Ovako, ljudi, ja se nisam umorila, meni je ovo bilo sasvim u redu da čitam pitanja, nadam se da je pomoglo ljudima koji su, samo da vidim do kraja, koji su insistirali na tome. Hvala Katerini Lilić koja je skrenula pažnju da ona to ne može da bi to bilo korisnije za sve vas. Tako da eto, zbog nje imamo i čitanje pitanja. Ja sam uživala u ovom live-u, nadam se da vam je bilo zabavno. Idemo sada svi da spavamo, vidimo se sutra u učionici, sutra smo na snimanju, inače snimamo sutra celi dan, pomereno je sa četvrtka na sredu. Ja vas pozdravljam, nemojte nam šta zameriti i laku noć, idemo da spavamo.